Poštovani gledaoci televizije Dević, dobro vam jutro i dobro došli u jutarnji program Prozor Srbije. Evo, preživjeli smo nekako ovaj vikend, malo, kažem, bilo je kiše, nije onako kako su meteorolozi najavili, ali kažu meteorolozi da je u pravom trenutku normalno za one koji su već posejali, a za one koji tek treba da nabave seme i đubrivo, verovatno, ta borba sa vremenom se nastavlja. No, bez obzira tako na vreme, jutarnji program televizije Dević počinje i ovog jutra i evo mogu odmah na početku možda dugujem tu informaciju jer sam preko vikenda imao puno poziva, ljudi pitaju šta je sa 6. oktobrom. I evo, ponovo je, dakle, posle intervencije RIK-a da treba da se dopuni, to je urađeno, predato je i ja očekujem da će danas stići i povratna informacija i zvanično proglašenje, a kao što znate, sreda je poslednji rok kada konačna lista i konačni učesnici u izborima moralo bi da budu proglašeni. Znači, danas je eto dan da Republička izborna komisija odluči, a odmah po odlučivanju bit će i svi obavešteni, to je što se tiče učešća 6. oktobra na ovogodišnjim izborima. I kao što znate, pa nije mnogo ostalo do izbora 24. samo što nije, evo još jedno 12-13 dana i izbori koji su u neku ruku iznuđeni od strane vlasti. Evo, prihvatili su praktično svi i evo, vidite da je izuzetno velika gužva na tom igralištu, u toj utakmici, 27-8 stranaka se prijavilo, ili pokreta, ili udruženja nacionalnih manjina. Dakle, ima praktično ima za sve ukuse i za sve one koji još uvijek razmišljaju, a znate, kažu da na izborima nikada mi nije bilo jasno što ljudi i te stranke obilaze, idu, putuju po gradovima i ubeđuju svoje članstvo da treba da glasaju, a kažu da pobedu na izborima uvijek donose ovi neopredeljeni ili oni koji su u poslednjem trenutku odluče koga će da zaokruže. Zato je veoma važno da ubedite one ljude koji nisu u vašoj stranci ili jednostavno niste sigurni ni da će vaši članovi da glasaju za vas, a kažu za nekoga ni ukućani ne glasaju. Tako da sve dok se ne dođe to 24. tamo iza one zavese, nećemo znati ko će biti zaokružen, ko diskvalifikovan u smislu od strane glasača. No, da prepustimo mi to ipak onima koji će da prate sve te izbore normalno, čak i oni direktni akteri, oni koji će čuvati kutije, jedan od drugoga će čuvati, znate, svi su u nekoj koaliciji, svi su kao zajedno, ali svi zaziru jedni od drugih. No, kažem opet, birač je čudo, kako kaže Ika iz Brežana, mi smo samo glasači, a oni posle sami sebe biraju, što je u principu i tako. Čudne su te liste koje su predate, našli su se mnogi na tim listama, no vidjet ćemo šta će na kraju biti. Inače, u lokalu takođe je velika borba to ko će preuzeti vlast i ko će se u narednih 4 godine ovde naći na čelu konkretno evo u Smederevskoj Palanci grada koji je posrnuo i koji teško da će tako brzo da vidi svetlost dana s obzirom da ovi i dalje prave velike probleme, prave velike, da vam kažem, veliku štetu prave, iako su skupštine praktično poslednje skupštine održane, odluke koje kakve donete, opet se tu nešto mulja ispod žita, radi se nešto što ne bi smelo da se radi, troši se ono što nema, što je najvažnije,
jedni drugima ovde kao prepuštaju vlast, kao da je to, znate, nasleđuju jedni od drugih, kao da je to lična imovina, pa kao evo sad ti, evo tebi grad, ja idem dalje i tako dalje i tako dalje. No da vidimo, mi smo ovde zbog naših gledalca, da vidimo mi ko nam se prvi javlja. Halo? Da li treba hitna pomoć? Pa, Bajle, ili... Ne, ne, ta, u pravom trenutku. U pravom, a... kaže, krivi, nema pravih. Nema. Kako ste, gosim Slavko, dobro jutro? Dobro jutro, evo ja počinjem neobičajeno. Ako, ako. Kuršumlija, jutro soblačna, prohladna, nešto je bilo, malo kišice, okruženje je više pokislo, kako bi rekli, kolege iz televizije Blace mi juče javljaju, kaže ovde provalo vlak, kod nas ništa, znači onako se smirilo vreme, tiho, hladno, dosta. Kako je bilo ovih dana. Pa eno, Kopaonik 0 stepeni, znači mora... A evo ovde, ja ne znam koliko tačno ima, ali, boga mi, bez nekog toplijeg odela ne može se vaći. Da, da, da. I šta ima, ništa vidim... Ništa posebno nemam odavde da kažem, osim da, evo, pratimo ovo vaše, da vidimo šta će da bude. 6. oktobar je podneo listu Rika, kaže, listu Riku. Kaže ovde u Kajrunu koji ide ispod vas, ne znam da li vi vidite to tamo. I očekuje se ovaj proglašenje. Kad otprilike se to očekuje? Danas popodne, danas popodne. E pa, u redu, ajde da vidimo da li se ta dopuna da učini svoje, pa da... Da krenemo najzad i da ne brinemo o tom detalju, o tom detalju. Pa dobro. Jeste. Vidim, Kuršumlija ovih dana nekako je stalno u žiži. Kako vi tumačite to da recimo poslednjih nekoliko meseci u Kuršumliji se toliko priča, a da jednostavno praktično svih ovih godina je bila na marginama? Pa šta znam, mi smo fizički na marginama, a iz pra doba, kad su bili Rimljani, još tad su zvali naš grad Ad Fines, što kaže neku u prevodu, znači grad na granici, poslednja stanica. Kakva je to stanica, koji je to grad bio, kakav je on bio, ja ne znam, ali tragovi tog doba postoje, a nekako se i u ovim sad vremenima marginalizovala Kuršumlija, pa nekako, hajde što smo tako geografski opredeljeni da smo u jednoj rupi, u jednoj uvali, da u bunaru, optočeni brdima i planinama, i nekako ranije godina, ajde da kažem pre 70. kad je put prolazio kroz Kuršumliju da bi išli na Kosovo, odatle dalje prema Grčkoj dole i prema Makedoniji, tad je nije bila toliko po strani Kuršumlija. Međutim, od 70. neke godine kad je počeo da se gradi put preko Merdara, onda je 3 km taj put zaobišao Kuršumliju i praktično može samo petljom da se svrati u grad. Šta ovih dana, ovde politička scena je sve vrelija, mada nešto ne vidim kao ranijih godina da političari i aktuelne vlasti i opozicije imaju nekih afiniteta za reklamiranje, za propagandu. Tu i tamo se vidi po neki plakat, jedni se lepe, drugi se odlepljuju, ali to je uobičajena stvar. Međutim, ovo je koliko ostalo, ja ne znam da ima još desetak dana, 15 do kraja. Nema 15, nema manje, danas je 11, znači još 23 dana. 13 dana, koliko ima to. Da. Pa vidite, ali znate šta su, u čemu su sada pribegli? Sada se pišu više pano i to nego plakate. Vi shvatili su da plakate odlepljuju lepe, a ovako malo podignu na 2-3 metra visine i malo teže to ide sad. Pa jeste, evo, ranije bili izlozi su bili oblepljeni s polja opozicijom, a unutra pozicijom. Tako da nije mogo niko da uništi te plakate, a ti unutra pa nisu smeli da stavi opozicione, nego oni budu s polja, pa to trgovci skidaju, a one ostaju. Da, da. Toga ne vidimo ovde, mada je malo i prodavnica, više nema, to je ugašeno. Ne znam, kaže, šta će da se bude. Jedno opšte bunilo, ima mnogo stranaka, poće da ispliva kako će. Neko je skoro komentarisao ovako, pa ću ja da prenesem. Nije moje, ali da ga kažem kao jedna od mogućih varijanti. Kaže ovako, u ovoj trci sada neće niko da izgubi. Ja kažem, kako neće niko da izgubi? Pa moraju svi da dobiju da bismo se ratasiljali Kosova.
Rekao, kako Kosova, taj baš žestoki opozicionar. Aha. Pa kaže, da bismo napravili takvu vlast, da bude dvotrećinska većina kod donošenja novog ustava, u kome će da bude isključeno Kosovo kao teritorija Srbije, moraju svi da prođu. Aha. Kaže, tu će da bude i sadašnja vlast, i tu će da bude i Šešelj, i bit će i Vuk, i bit će i Dveri i opozicije, znači praktično nećemo da imamo opoziciju, svi će da uđu u vlast, a zarad to malo vlasti, svak će da podigne dva prsta i da se taj ustav usvoji. Da, interesantna je ta upornost, ja vidim ovde, ponovo su na tim bilbordima isti ljudi, kandiduju sami sebe za buduće predsednike opština, a vidim da su tu već godinama prisutni u vlasti na bilo koji način i uporni su u tome da evo čak sad hoće da bude i predsednik opštine. Pa znate šta, ja mislim da su u pravu, zato što su ranijih godina naštampali mnogo tih plakata, pa da ne bi sada kupovali neke druge. Aha. I da plaće, oni verovatno one iste izvlače iz podruma i bese na bilbordovima i na... Ali ne vredi, ovo je sada ovaj koji hoće da bude predsednika, do sada je bio u nekom savetu, bio u nekoj koaliciji, ne može da iskoristi iste. Ama sve se može. Sve se može. Ovo se punilo, ljudi i ne znaju. Ja ne znam koliko uopšte može taj bilbord da pomogne i taj natpis, ta plakata. Više to prazne ljudi međusobno izazivaju kaugu da se posvađaju i pobiju na ulicama. Odlepljuju jedne, zalepljuju druge, ceo grad osvane sa Šešeljem, pa ga nema, pa ne znam, osvane sa ovim drugim, pa tako. Ja mislim da tu mora da reaguje saobraćajna policija s obzirom da skreće pažnju bilbord, skreće pažnju vozačima, znate, i dok gleda u bilbord on se zakuca u onoga ispred sebe. A čujte, jedan je sinoć na nekom portalu objavio, pogledao ja, snimio je nekoliko kritičnih saobraćajnih znakova, znači odron na putu, ne znam, dupla krivina, ne znam šta tamo, i preko svih tih nalepljene plakate SNS. I kaže, pogledajte, kaže, kako zaklanjaju znake, tako da ljudi koji idu umjesto znaka vide ovo, baš na znaku nalepili, to je negde dole prema Vranju, prema Pirotu, prema tom kraju. Znači, ljudi ne prezaju gde će i šta da postave, samo da to zalepi i da... Dobro, a vidim da, ili ima kod vas neko otvaranje skoro, ja koliko znam, Grdelica je sada na redu, ta deonica, što se otvorilo, otvorilo se. Pa ne znam, neko otvaranje ovde... Nema nešto. Nema. Daj Bože da ima, ali da. Pa ne znam šta da otvara, ovde je sve zatvoreno. To se tiče firmi, taj Kopaonik još malo živi, da izuzmemo Planinku, koja tradicionalno dobro posluje i rade obe banje, ta treća ne pomišlja se da radi. Vidim da su na našem portalu smo objavili posetu ministarke Zorane, odnosno bivše ministarke, sada je ona samo potpredsednica ili već šta je. Ali ne, oni najavljuju sve njih, evo Dačići, juče je išao. Ljudi su komentari da ono što je ona tamo na mitingu rekla, da je to laža i da je to predizborna priča, da će da se zapošljavaju ljudi, da će da se gradi taj autoput, da će da se podiže brana Selova, odnosno završava brana Selova. Znači, to komentariše verovatno opozicija, rekao sam već pre dva dana da je Zorana Mihajlović obećala da će taj put da prođe tu, blizu Kuršumlije, neće, ona kaže kroz Kuršumliju, nema gde kroz Kuršumliju, nego će proći pored i da će da se tu posle naše građevinske firme i naši radnici, da će tu da ima mnogo radnih mesta, da će da se trude da pokrenu banju, Selovsku branu i tako dalje i tako dalje. Pa znamo, onda će da vam fali radna snaga, moramo da vam vratimo sve ove koji su otišli iz Kuršumlije i plus ove zetove da vratimo tamo da biste mogli da ih zaposlite sve. Zet obavezno da se vraća, onda ovde ne treba mu skela, ne treba mu ništa, toplica možda se pregazi i leti i zimi ovako, a šta sam teo da kažem, beš istina.
Možda se desi to vrlo lako, samo da ima pametnih ljudi. Da. Ja sam neki dan komentarisao, toliko imamo prirodnih bogatstava na teritoriju opštine Kuršumlije, od rudnih, šumskih, vodnih i tako, a to niko ne koristi. Da, da. I to, ako neko dođe pa dobro, opet će te pare da se odbiju sve na stranu. A jest. Neće da bude da to ostaje nama, da, nego da. Možda neko primi neku platicu, da. I to je... Da, dobro, gospodine Slavko, od jutros funkcionišu veze... Sve u redu? Za sada je sve u redu. Evo, ja prepuštam telefon nekom drugom da se javi. Važi. Vama želim prijatan i ugodan dan, pa ako zatreba, ja ukačem. Važi sve najbolje. Evo, pozdrav za Kuršumliju. Evo, poštovani gledalci, bio je to gospodin Slavko. Televizija 9, Smederska Palanka, 026-319-990. To smo mi, javite se. Da... Pa opet, pošto ulazimo u tu završnu fazu, u tu predizbornu aktivnost i to, pa o čemu ćemo drugo nego, eto, još uvek nije kasno da se dobro razmisli, da se od silnih ovih ponuda izabere ona najbezbolnija, znate, kako god da zaokružite, preći ćete se, tako da do sada smo bar, eto, iskustvo govori da mi ne možemo sve da znamo ko je koji, kakav i šta misli i kako razmišlja. Jedno su predizborna obećanja, drugo je posle kada izaberu, treće je ono kad pristupe jedni drugima, kada se uđe u neke neprincipijelne koalicije. Znate, ovde niko nije mogao da zamisli da može Demokratska i SPS i SPO i Veljević da budu zajedno. Međutim, evo godinama su ovde zajedno. Šta ih to drži, neću da ulazim u to koja je to moć, koja je to snaga, ali tek jedan drugoga su držali i nisu se obazirali šta im govore u centrali. Možda im ništa nisu ni govorili. Jedno su govorili, a njima su rekli radite kako znate i umete i kako mislite da je dobro. Halo? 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 E, dobar dan. Dobar dan. E, pa ko zove? Pa evo, ja zovem. Pa ko? Ko ste vi? Sa Zlatara. A sa Zlatara? Pa kažite slobodno šta se ustežete ko Alimpić preko Drine. Pa nisam bio ugasio televizor. Nisam bio ugasio televizor, pa nisam se čuo. Super. Šta ima novo tamo? Evo na Zlataru, oblačno vreme, suvo je, ne pada kiša, juče je padalo malo, ali mutna kiša pada ovde stalno, kad god pane mutna kiša, kao blato. Pa to iz pustinje, kaže, stiže pesak, pa ovako vetrovi ga donesu ovde, pa kad se pomeša s kišom i eto. A je li kod vas isto tako? Pa nije. A kod nas je redovno, svaki dan kad padne kiša, onda... Da. Nas izgleda pređe, mi smo u nekoj kotlini ovde, znate, u Palanci je najhladniji i najtopliji dan u godini je u Palanci. Eto. Dobro, šta ima, jeste odveli dete u školu? Jesam, pa sad sam došao pre 10 minuta sam stigao dozgo, pa i opet u 12 moram vidjeti. Pa da, vidite. Šta mislite, će to nekako da se reši s ovim novim izborima? Ma, neće da se reši, znaš kako, ne mogu, oni su sad prezauzeti ovi komunisti, čujem da dolazi neki vikendaš ovde, znaš, pa mi priča kako prave puteve, kako, verovatno će da premijer to, da otvara. Ako dođe vamo. Pa oni to tako rade, evo ovde rade, ovi SPS-ovci rade do svojih kuća samo, znate. Tako će i taj, ako je neki štih, uradit će za njega, pa ćete i vi da se ogrebete. Pa mi ne možemo, u naše selo još nema niko, u naše selo nije niko dolazio, nema ništa kod nas. Mi smo ovde slepo crevo, mi smo na tromeđi Sjeničke, Varoške i Prijepoljske opštine. E, znate šta, što ne ponudite, što ne date nekoj budži besplatno jedno 10-15 ari, samo neka dođi, nek napravi put i... Mo šta, oni su to kod nas oteli, još
40. i 50. godine koje još nam vratili zemlju nisu. Evo ja imam vama gore u Zlataru, odakle počinje ravni Zlatar, znaš. To se zove ravni Zlatar, stadion. To su nam uzeli mojem pokojnom ocu ovaj zemlji, još nam nisu vratili bolam, pa oni uzimaju, otimaju kako će oni sami. Evo sade, na primjer, ograničili su, udarali crvenu liniju, dokle njino, znači uzeli su moje, ja nemam kome da se žalim, a nemam ništa. To su njini geometri, to je njino sve, to ti nemaš ništa, oni sječu kuda oni hoće, oni rade šta oni hoće, oni to... Njima je važno da vrate crkvi i da vrate ovaj prestolonasledniku, za običan svet baš ih briga. Ma kako da vrate, pa vidiš li da potopiše sve crkve, vidiš li čudo popraviše, pola. Pa znaš ti kako, da ti ja kažem, od ovoga nema ništa, što ja zovem komunisti. Da. Pa to komunisti pravi, oni komunisti, ovaj se juče žalio na Vučić na Ustaše, pa oni su bili Ustaše, oni su radili to. Ali pazi ovako, ovdje kod nas, posle drugog svjetskog rata, jade su počinili komunisti. Naprimjer, evo ti vamo u susedno selo, decu su poubijali, decu, zamisliti decu pred roditeljima i pobacali su u uvačke strane, u krševe neke i zabranili da se uzmu deca da se sahrani. To su radili po naređenju Aleksandra Rankovića i onoga i Krcuna iz Penecija iz Užica. Po njenom naređenju, nije to radio Ante Pavelić, nego oni komunisti. I danas danji, vidiš ovako, ja kad sam se ženio, pa je žena zatrudnila prve godine, jedan je ovdje puštio paša na nju trudnu. Ja sam išao da se žalim, znači nisam imao kome da se žalim. Oni mene kažu, pa nema da izlazi iz kuće, ona je u policiji dolje. A ako podnesemo prijavu, kaže, ona će biti i ona kažnjena. Pa kako ona biti kažnjena, junače? Da. Kaže, hoće, po zakonu hoće. Pa... Kad je ova mala mi bila 15 mjeseci, tek je provodala, jedan je puštao na nju i na ženu i na ovoga maloga, dvoje paštadi. Nisam imao uopšte kome da se žali. Znam. I nema tu. Znači, oni mogu da rade šta god oni žele, šta god oni hoće. To je pod njenom zaštitom. Kako nije, on ta ima da trpi i da ćuti. Nemaš ništa od toga. Sad je prave puteve, ovim njenijem verovatno. E sad ovaj ako stigne da otvara, znaš, ali ne vjerujemo da će veliko to, da će on sve to stići da otvori. Pa da, u velikoj su gužvi, jeste. A ostalo malo vremena. Pa ostalo mu malo vremena, znaš šta, on sad se tamo, i on se zabavio sa osmom jadu šta je uradio, znaš, on se sad ne kaže što je raspisao, ali najverovatnije da će da izgubi. E, vidiš, ali šteta je, to sve ide na štetu Srbije, na štetu srpskog naroda, zato što narod ne zna uopšte. On koga god izabere, kogod dobije, dobija što vode. Znači, to je sve greška. Jer nema 6. oktobra, nema promjena, nema ništa. Da. A baš nema ništa. A bit će valjda taj 6. oktobar, majko mu... jeste da to ide malo, ali dobro je što to malo teži porođaj, ali će da se rodi i izgleda nešto dobro. Eto. Pa slušaj ovako, ja se nadam, da. Jer Srbi su se oslobodili od Osmanskog carstva. Znači, oslobodili su se od Austrougarskog carstva, oslobodili su se svega, od tija imperija. Ja vjerujem da će da se jednoga dana roditi jedan Srbin koji će osloboditi Srbiju od komunističke imperije. Jer vidiš kako, Vuk Drašković, ja tek sad čujem živ, ja sam mislio da je pokojni, sad znao da je živ. E, pa do vas teško stižu vesti. Pa teško stižu, pa evo nemamo, malo, pa piše tamo na ekranu, kaže još 250 sekundi do isključenja, šta ja znam. Da. I savjet i neki njini, i šare neke gledamo, neke solitere tamo, šare i šta ja znam, ta čuda. Nema slike, ne ukoči se slika, ova ti je grč, verovatno. Pa evo sad, jeste vidjeli pojedine televizije, kao što su nekad bile filmske novosti, pa kad odemo u bioskop i stalno gledamo te propagandne filmove. Sada i na ovim velikim televizijama imamo propagandne filmove. Šta ćete? Pa imamo. Evo mi ovdje gledamo onu bruku, onu sramotu, kako zovu vojna akademija. Ako je to srpska vojna akademija, onda bolje da nismo živi. Onda gledamo one parove, te ne znam ja neke farme i šta ja znam, te gluposti počela deca da pričaju ona o što pričaju oni tamo, počela deca da rade i oni šta rade tamo i to je katastrofa jedna. Da imaš da pričaš, nema ništa, sve propast.
i ovo ti počekli da pričamo Vuku Drašković. Pa jeste, znate ta... 9. marta, yes. Ja sam bio tada u Beogradu. Ja sam bio jedan iz Smederevske Palanke, znao sam ime dobro, ali našli smo se posle 9. marta u Kolubari tamo. Uh-huh. On je uvati onoga konja i onoga žandara, ovaj, kad je pao na žandar, te ga narod gazio. Aha. Uvatio ga za prve noge. Uh-huh. I ja sam tu scenu gledao. Znači, mojim osima sam gledao. Kad prilazi čovjek, kad uvate, uvata ga za noge, onaj koji pada, i ona, a on se samo jedini razmao sa njem topuzom, kako ono zovu, ne znam, i bije narod. A oni su svi tamo ustupili, žandari što su izišli iz šlepera sa konjima i vezali one konje tamo za one borove, za ona drveta, a on jedini razagoni narod. I onoga je jedan Smederevac iz Smederevske Palanke oborio. Uh-huh. I narod ga posle gazio nogama. E, vidiš kako. Vuk Drašković se sada nagovaro na TV Bastilju, što ja znam, TV Bastilja. A on je sad kratao kao neki sultan sa Vukićom. Vukić im je ovaj kao neki car, što ja znam, a ovaj kao neki šejk tamo. I da, TV Bastilja i danas danji samo dvije sekunde, tri nekoga koji mi odgovara, prikazuje, a ove prikazuje na desetini minuta. Da. Vučića ne skidaju, uglavnom. Sad Vučić i Vučić i Dačić i pred dnevnika, i za vreme dnevnika, i posle dnevnika. Pa nikako, pa nikako se ne skidaju. Ne. Onaj Dačić otišao juče tamo i prikazuju lažne slike. Oni im napravili cirkus tamo u Pećku Patrijaršiju. Pa šta će on? Pa crkva ne prima Antihrist, on je Antihrist. Da, da, da. On lažno veruje u Boga, on lažno sve. On se klanja Titu. Šta oni pričaju ovaj... kako i nije sramota da pričaju o Ustašuku, kad je Tito najveći Ustaša bio i oni mu stvorili memorialni centar u sred Beograda, a srpske vladare i srpske vojvode to su sve zapostavili. Nema ništa. Što nisu napravili Karađorđe i memorialni centar, što nisu Petru Bojeviću, Radomiru Putniku. A dobro, Karađorđe... Ne, ne, Karađorđe... E, slušajte, Karađorđevići imaju u Topoli, svi su tamo u crkvi. Na Oplencu. Nisu napravili memorialni centar. Pa jesu, kako nisu na Oplencu, tamo svi kare... Pa na Oplencu u redu, to je njina bila zemlja. Pa dobra, i crkva je tu i tu je, dobro, nije država, oni su sami napravili tu crkvu, ali su svi tamo i može, ko hoće, svakog dana može da ide dobiti. Znam, bio sam na Oplencu, znam ja to sve, nego da. Ti kažem za onoga Ustašu, za onoga da. Najvećeg srpskog krvoloka što su napravili memorialni centar na Srpsko dedinje. On to čovjek, ovaj, želja pokojnika mora da se ispuni. On je želeo tu i eto. Pa vidiš ovako, gledaj ovako, mi imamo neko jugoslovensko dramsko pozorište, mi imamo jugoslovensku neku kinematografiju, mi imamo ulice Maršala Tita, mi imamo čuda Božja jugoslovenska i Maršala Tita. Uh-huh. Kosovo je dobilo, Maršal Tito im je to... počelo da im daje Kosovo. Da. Niđe na Kosovu ti ne možeš da nađeš ulica Maršala Tita ili nešta. Ajno, podigli su Skenderbega u sred Prištini. I Bill Clinton, i Clintonu. E, pa i Clinton. I Clinton, pa je. Clinton im je deprinio. E, no? To je Clinton. Eto. A mi, Srbi, u Hrvatsku ne možeš da nađeš ulicu Maršala Tita. Hmm. A Srbija preplavljena tijem glupostima. Da. Eto. Dobro, ništa. Hvala što ste se ovog jutra javili, pa bit ćemo na vezi, razgovarat ćemo još. Neka se pozdravim sve vaše gledalce i pozdravim ljude dobre volje koji dobro pričaju da. I da se nešto čuje, da se nešto čuje u ovoj našoj bednoj Srbiji, siromašno. Ne samo Vučić, Dačić. Jeste. Pa oni će da stvore na kraju kontraefekat, ljudima će to da se, znate ono, od preteranih slatkiša onda postaje otužno. Stuži se to, pa mnogima je se stužilo, znaš, ali ima oni što dobro uživaju, što pljačkaju. Aha. I njima ne može da se stuži. Jeste. Pozdravljam. Važi, pozdravite sve vaše, pa se čujemo. Prijatno. Prijatno. Evo, razmišljenje sa ravnog Zlatara. 026-319-990, poštovani gledalci. Javite nam se da vidimo malo kako je kod vas u gradu, u vašoj sredini. Nije na odme da malo čujemo i prave informacije. Dosta je ovih sa ovih velikih televizija. Halo? Halo, dobro jutro, gospodine Travi. Dobro jutro, kako je? Iš, Dejan ovde. Znam, kako je? Pa, tako i tako. Znamo i za bolje.
Pa znamo. Znamo. Valjda će da bude bolje. Jeste, šta ima na ovog jutra? Pa nema ništa, ću ja vas da pitam. Kažite mi prvo sa ovom, čitam ovde da još nije proglašena naša... Pa nije danas popodne. Kao... Treba da bude, tako? Jeste, opet trebalo znači, da se... Znači, odugovlači i dalje ovi... Pa jeste, te dopunite ovo, te dopunite ovo, pa... Znači, valjda... dlaku jajetu, znači namerno da što manji period imamo za kampanju i za to sve. Vidite kako se to radi. Jeste, čak... Smišljeno i... Čak im nije jasno ni zašto se zove 6. oktobar. Aha, i to im nije jasno, treba da im se razjasni to. Je, eto, ovaj, valjda će danas to da bude... Ili ovako je što kaže, ili u vodu, ili u goru, nema treće. Da, da, to stvarno je sramota za ovu državu. Jer da. Vidite vi, ova Srpska napredna stranka je raspisala izbore na svoju ruku praktično, nije morala da tako ima većinu, ali pre nego što je raspisala, sve je uradila pripreme, i prikupila potpise, i overila, i ovo, znači i onog dana, kad je objavila, istog dana je predala, a ostalima sada, ovaj, traže, što kažete vi, dlaku u jajetu. U jajetu, oni 30 jest, a oni, jest, a oni putuju po celoj Srbiji, otvaraju, pričaju, obećavaju, i nikada mi to neće biti jasno, zašto neko ko je na vlasti mora da ide sada da nešto obećava, komu je branio da to uradi do sada. Znate šta mi još nije jasno? Da. Kad vidim ovu Zoranu Mihajlović, onda ovi ministri njegovi, Stefanovića, Vakovića, onda onaj za kulturu, onaj što mislim da ni vojsko, on je mlad, nije ni vojsku služio. Tasovac? Ne, ne, on je za kulturu. Pa da. Za... Obrazovanje ovaj... A, Verbić. Ma nije mlad, nego možda vojsku nije išao normalno. Pa, pretpostavljam da nije, možda jeste, dakle znam. Da, da. Ali, čudno mi je to kad sad je tehnička vlada. Aha. Koje oni odluke donosi, šta oni obećavaju i... Jeste. Ne bi smeli da se pojavljuju. Pa, si. To je vlada tehnička, znam i kad je bio Milošević i ovi drugi, da nikakve odluke ne donose. Oni samo, sta... znači, samo ne daj Bože da je neka poplava... A ti je neko vanredno stavljeno tam da izbije zemlju, tad bi mogli da odlučuju nešto. Ne, ne, oni dalje idu i oni ih predstavljaju, evo danas je ministar bio tu i tu, evo predsednik je bio tu i tu. A znate šta je najgore? Da. To manje priča ovaj Vučić, a više priča ovi umesto njega. Da, da. Ovi trestoglavci njegovi ministri. Ma de malo priča, priča koliko hoće. Ma i on priča, dođe mi televizor da udarim sa pesnicu da ga razbijem, jer više na svaki kanal mi je se smučio. Jeste, jeste. Ga vidim. Drugo, ovi sa bele kape, znate šta je ono odvratno belokapci oni, pa gledam i mladi ljudi da nose one bele kape, a ono je van pameti, to sve jedni isti iz grada u grad, sve jedni isti mašu sa one zastave i sa bele kape i sa ono s kačketi oni pogadio mi se i kačketi sve, ja nosim crni kačketi kosu nemam još od vojske od 92. I to, bio sam zadnja generacija, sam u Titovku, sa 18 godine sam otišao, nosio sam u tomat, branio sam u banana državu, da. Od razni neprijatelji s polja i to sve. Znate već kako je biti služili vojsku. Pa bilo i unutrašnjih voga. Da, da. E sad ja imam zahtev za državu. Znači koja god vlast da bude. Da mi se daju dva kamiona, Dajica ili dva FAP-a. Ili da mi se plati vojne vežbe i ratne vežbe, ne tražim ništa. Ali za vojni rok, prosečna plata, koliko sad primaju ovi profesionalni vojnici, ugovorci kako ih zovu, plaćenici. E, toliko da mi daju za godinu dana. I od tog zahteva neću da odustanem uopšte. Znači, kad može tajkuni da uzimaju brdo tamo su, sve su pokrali i popljačkali i kampanjole i kamioni i stopili i tenkovi i topovi i te pare ko zna gde su završile, obogatili su se na to, popljačkali su vojni otpad i sve živo. E, sad mora meni država da se oduži na neki način. E, pa to kad budemo imali državu. Da, da, ovo je banana država, ovo je veštačka država. Jeste. Samo Vučić, Vučić i oni njegovi tresoglavci. To je vam pameti više. Dobro, šta imamo u Nišu, se osjeća ta predizborna aktivnost? To osjeća se tako kad prođem na gore, pošto sad idem, češće se krećem, i gledam što manje da izbjegavam televiziju i vesti. Juče na... ceo dan su pustali partizanski filmovi na drugi kanal nedelja da se narod odmori da gleda partizanski filmovi. Cepaju plakate lepe, druge cepaju. Čak sam imao i nekoliko telefonska poziva, nude mi za koga da glasam za ono. Ja se lepo zahvalim, hoću, reko ću da glasam za tog. Kako, što bi rekao onaj bivši, malo Morgan.
Da, ali kulturnim se zahvalim. Hvala čovjeku i saslušam ih sve šta mi nude, šta mi predlažu. I još nešto sam teo da kažem. Ovi sudski izvršitelji skoro su imali tamo neki sastanak, neki samit, šta li je to? Da krkaju tamo jagnjići i prasići da narod da živi u bedu. Oni imaju već svoju komoru, oni su organizovani. Da, organizovani. Mora da se ukine podhitno. Znači, da se najure privatni izvršitelj može da bude samo sudski, onaj državni, znači da ga država plaća. I tek kad prođe kroz sudske organe. I ako može, znači da ne naplaćuje od sirotinja ono što ne može, nego da se dovede zakon. Znači za 15 minuta možda se utvrdi neko da li je u stanju da plati nešto, da li nije, znači da li je sirotinja, da li je beda, da li je bogataš. I na osnovu toga samo možda donese naplativo ili nenaplativo. Jer sirotinja, ljudima da uzimaju sve živo. Sirotinja ne može da potroši hiljade i hiljade kilovata struje. Može samo do 100 kilovata. Jedna sijalica i jedan frižidečić. To mu je ceo kapital. Jeste, još nešto da vam kažem. Sad sam zvao poštu u Durano ovde da pitam za jednu informaciju. Treba neka pošta da mi stigne. I tražim, neću da s ovim šalterskim, nije da razgovaram uopšte, nego tražim direktno kontrolorku. I pita mi i ona se smeje. Reko, nemoj da se smeješ, reko, ništa nije smešno, pitam te ozbiljno i jasno. Jer mi je tu blizu pošta, da ne dolazim lično. Znači da mi da informaciju, da vidite kako odmah da informaciju. A ovako, pa prvo se smeje, e, to iritira. Pa, zašto da ne, kad su videli kako njihov generalni direktor može da kaže onakve gluposti u životu nisam čuo. Od njega da zavisi da on meni priča da li će neko da primi penziju ili platu ako on ne bude. Ali pazite. Narod sluša, i na osnovu čega ovi smatraju da će da pobede, ja ne znam šta će, neko zlo će da izazovu, verujte mi. Ili će da počnu da apse ljude posle ako pobede, da maltretiraju još više, ili će da popuste neko vreme, znači, tačno znam njihovu psihologiju. Da li je neko ukorio tog Krkobabića za one reči, da ga pozove, da mu kaže, e bre, budalo, jedna šta pričaš, bre, si ti normalno, ne. Evo, ovaj ga ukorio, premijer, on kaže, Milan, on ga zove Milan, Milanče, aha. Tatko mu ostavio u amanet pošte, on nema veze sa to uopšte. Da. Eto. Penzioni fond nisa ništa. Poveri su narodu veliku bedu, evo slušam i već sam, već me tera na agresiju i na nervozu. Ajde, pozdravite. Slušam kako se ljudi žale sirotinje i to sve i gledam u Nišu kako pate ljudi. I gledam bogataše kako se sile i ove što primaju dobre plate. Drugo, što premijer taj ako je dao, ako je došao, ako ga je narod izabrao 4 godine? Nisu mu trebali ni izbori ni ništa. To nije rekao ministrima, daj da pomognemo sirotinju, ovim poslanicima, da smanji poslanike, da im oduzne, da kaže 3 mjeseca da ne primimo platu i onda da ispravi one greške što su žuti radili. Da isplati one akcije što je Dinkić lagao narod da dobije izbori. Znači sve to moglo da se reši mirnim putem. A ako neće ništa da se rešava mirnim putem, nego eto na ne znam šta će da napravi. A ste primetili da sve ključne odluke koje je trebalo da se donesu sad su odložene za posle izbora, jer... Da, sve to čekaju da vide šta će da bude. A ubeđeni su da će i dalje oni da vladaju. Pa da, i onda će da donesu. Evo naš 6. oktobar zadržavaju, to mi je toliko krivo palo i sa Vitom sam pričao, da još uvek ne može, znači čekaju do 13. zadnjeg dana da naša lista se proglasi. Pa na osnovu čega? Kako njihove liste možda prođu odmah, naša ne može. Traže dlaku jajetu. Eto, to su neke stvari koje me iritirale jutros i to sam htio da vam kažem. Dobro, hvala što ste se... Pozdravljam sve ljude dobre volje, narod Srbije, pozdravljam vas, Devića, Slavka, Vitu, Biljanu, ceo 6. oktobar. Vaš. Ne može da pobedimo, gospodine Travica. Hvala lepo, prijatno. Pozdravljeni, pozdravljeni, prijatno. A nema više odugovlačenje, danas će to da se zna. Rekli smo jutros da bome, ali na kraju nije ni sreda daleko, vidit ćemo. Halo? Halo? Da, dobar dan. Poštovani gledalci, želimo dobar dan. Poštovani auditorijume. Da. Kako ste? Poštovani fanovi. Da. Lipa, možemo i mi da budemo malo moderni. Pa sigurno. Imamo i mi svoje fanovi. Tačno. Imamo jednu internacionalnu međunarodnu televiziju. Jeste. Jednu poštenu i objektivnu. Pa.
I onda moramo da imamo i fanove. Sigurno, sigurno. Tačno, tačno. Evo slušam Dejana, slušam Zlatar. Slušam, eto, te pametne ljude. Valjda će da uključe ljudi, Srbi, da vide gde su i šta su, valjda će da uključe svoje softvere i da naprave neku promenu na bolje, ako ista bude, ako ne bude, onda Srbi spasa nema, što reče. To kaže onaj naš. Da. I pocerac. I Starčeva, i Starčeva. Kaže, ne javlja se. Kaže, Dragoslave, nema nam spasa. Nema nam spasa. Pa jeste, jeste. Kako ste vi, kako je Petar? Dobro smo, čim dođemo ujutro i kad kažemo dobro jutro, znači dobro smo, dobro smo. Kakva je predizborna atmosfera u Palanci? Znate šta rade sada? Stavljaju, recimo, razvuče ovaj bilbord, pa ispred, recimo, jedna stranka, oni brzo ispred njih, a onda ovi opet ispred njih i tako imamo jednu ulicu gde svi idu jedan ispred drugog, ono kao, znate. Ceo cirkus. Ceo cirkus, da. A onda imamo kandidata za predsjednika opštine, koliko možemo da, ako vam treba tamo, da vam malo izvezemo. Pa te znam, ovde u Požajevcu vidim, ima, izlaze na bilbord, pa na izmenično. Onaj bilbord u centru, prvo izađe SPS-o, pa SNS-o, pa idu te tako sve po redu. Da, da, da. Gledam sad jednu listu, jedan što je bio u Demokratskoj stranci, taj što je bio sekretar, Julovac. Evo ga sad ovde kod Borka, Levica Srbije. A pa dobro, on znači ima jedini uvid u sve to. Pa kako imaju iskustva? Da. Pa kad će ikad da se donese zakon? Pa ne može, čoveče, ako možda doneseš meni zakon da ja za 2 godine dobijem za tele umatičenu subvenciju. Pa zašto ne donesu zakon? Pa ne može preletanje brez stranke. Jer si bio u jednoj stranci. Pa da si iskrčkaš malo jedno 2 godine da se odmoriš, ba to ako hoćeš da prođeš u drugu. Pa to je to prelaženje, to kupovanje poslanika. Pa to je, čoveče, deluje mi kao jedna perverzija, kao jedno rodoskrvnuće. Pa to je strašno. Pa gde je to, da li je ta sramota? Srbi, sahrani se tu sramotu. Postoji reč sramota u Srbiji. To je, kod nas 15. taj sajam, između ostalog, tu se obavlja i ta trgovina. Pa kako ih nije sramota, čoveče? Pa da li je moguće... Pa do sad si bio tamo u jednoj stranci, odjednom si sad kod Vučića i posle Vučića, ko zna gde ćeš da budeš, a pre toga si bio i Levica, i Desnica, i SPS, i ljudi po 5-6 stranaka menjaju ko ciganim konjima, to je strašno. Ja ne znam, dokle će ovo srpsko ludilo da stigne? Pa, doslušajte. Pa samo se donose zakone koji njima odgovaraju. Pa, normalno. I svako ko... Ne, se ne istupamo iz kamđi mafije, pa kaže, Dejan, nemamo državu, banana državu. Ma nemamo mi, ali ima mafija državu. Mafija ima, mafija drži ovu državu. To je mala zemlja. Oni možda rade s njom šta hoće. Ako nema gore na vrhu iskrenih i poštenih ljudi, pa nama stvarno nema spasa. Proglasili smo sad radilo, ovo je van svake zdrave pameti i svan svake svesti. Evo čujem sad sa PKB-om, već se oblizuje ovaj mali Siniša, veliki lopov, već oblizuje se kao kuće oko klanice. Oni gledaju sad da unište taj PKB, navodno ima dugove, a PKB ima građevinsko zemljište koje može da proda i da anulira dugove. Pa ne bi meni iznenadio ni Đilas da se tu, jer on je najviše ulagao kao gradonačelnik u PKB. Tako da je možda pripremio teren. Ma on je pripremio, ako je pripremio će se pojavi neki... Da. Neki jao pao Kinez, neki jao pao Đilas. Da. Neki njegov čovjek će da se pojavi, to će da kupi. Sigurno. Nije on, nego neki drugi. Ono, sve fingirano, sve fikcija. Jest. A kada čujem, kaže, čujem jedan vic,
javlja se Beograđanin, zove telefonom. Aha. I pita, kaže, alo, je li to pošta? Ne, kaže, pogrešili ste, kaže, ovo je elektrodistribucija. Ma nema, kaže, veze, i vama sam teo da jebe mater. Nego nisam stigao na red, da? E, pa dobro je, dobro je. Ma dobri su oni, nemojte tako. I elektrodistribucija. Jesu, evo, čujem ovaj pečenjar priča kako neće da nam poskupi struje. Neće sada, do 24. Do 24. Ekstra strateg za te stvari, yeah. Ekstra stručnjak za elektroprivred. Jeste, jeste. Onaj što je gostio sve moguće mafijaše, on je postao direktor elektroprivrede Srbije. Pa eto vidite. Pa da se naježiš, čoveče, da se naježiš kome su oni dali ovu zemlju. Pa takav, kad takav čovjek drži elektroprivredu, onda možete zamisliti, elektroprivreda je srce jedne zemlje. To je žila kucavica. I kad ti daš jednom takvom čoveku da rukovodi elektroprivredom, pa ko onda rukovodi Srbijom? Ha. Pa neka se ljudi razmisle ko rukuje Srbijom. Koji su to kadrovi kad ti staviš keramičara za ministra, vojske staviš nekog prosječnog tamo doktora da ti bude u ministar zdravstva. Samo ljudi, braća po partiji, braća po dupetu i samo to. A jeste primetili kako se malo priča o dijaspori u vezi sa glasanjem? Samo kažu ima 6 miliona i 700, ne znam koliko, ali ranijih godina, pa to se pričalo, pa biračka mesta, pa toliko nas ima u dijaspori, sad ne pominje niko, jer znate zašto? Jer sa tim brojem iz dijaspore će posle da namire koliko treba, znate? Pa da, tako na nižu donesu sa Kosova, na da, nižu donesu jeste, iz, jeste. Oni sa Kosova su prijavljeni i tamo i ovde. Da, da. I onda glasali i tamo i ovde. Jeste. Onda oni što su pomrli. Uh-huh. Ja se sećam, bila mi je baba umrla. Uh-huh. I oni, baba na listi. Mrtva baba na listi. Da. Nisu izbacila red, uredno odjavljena tamo u Požarevcu. Da. A deda živ, njega nema na listi. Oni sahranili dedu, oživeli babu. Eko bre, vi mi sahranite mrtvog dedu. Da. Ovaj, sahranite mi živog dedu, a mrtvu babu stavite na birački spisak. Tačno. A tačno zna ovaj iz mesne kancelarije, taj sekretar što je bio. Da. On zna za koga kuća glasa. Uh-huh. I tačno na mesti onako kako njima odgovara. Zna. Da. E, a to što kad ste rekli ti sekretari, kako su obezvredili te mesne zajednice, možda mislite kad ljudi iz mesnih zajednica koji navodno rade tamo, krste se, šta ovi rade u opštini, ali ne mogu ništa, ko veli i to malo plate, što imam bolje da ćutim. A oni kad bi progovorili oko tih ulica, oko tih uličnih rasveta, pa to bi bio cirkus. A znate kako kod nas funkcioniše sekretar? Da. Ima tamo na vratima broj telefona da ga zoveš. A, pa to, da. Nema ga na poslu. Nema. I onda ga tražiš kući. Ako nije kući, ako ti treba. Pa da, nema grejanja, nema telefona, nema šta. Zašto sedi u mesnoj zajednici? Od čoveče čovjek prima 40.000 platu. Pa. I nema ga. Da. Nema ga, dođe kao jedino, ili neko ode kući pa ga čeka tamo. Pa ne, znate šta su radili, sad su njima dali da raznose rešenja iz 2003. godine, može zamislite, neka poreska rešenja, i on ima alibi, uzme ta dva, tri rešenja, pod mišku stavi. I raznosio rešenja, nije mogo da bude na poslu. Da bove, i on kaže, desi, pa kaže, i to je posao. Ma nema, ovo je luda kuća. Jeste. Varno luda kuća. Ako ova mala zemlja ne nađe pošteno rukovodstvo, pa da ga ne nađe ljude koji će se zainteresati. Pa da ih nađemo, gosinjika, idemo u Bugarsku, u Rumuniju, da idemo? Pa idemo u Siriju. U Siriju, da. Pa oni su došli ovde. Pa šta ima da idemo, oni su ovde, ajde da samo izaberemo. Pa nas će sigurno da vrate tamo. E, dobro, važi ovaj. Se valjda neki put, ako uđemo na, vidim, 20, koliko ima? Preko 20 ima. 27. 27, da, ima. Do sad ima 19, valjda. 18, 19, da.
Reci mi sad u prodavnici, njegova ta ruska, ona je na 10. mestu. Aha. Ne znam koje, šta ti Rusi sad? Ma ima 4 sa tim prefiksom ruski. 4 Rusa su došli u Srbiju da... da. Nemam pojma o čemu se to radi. To je nešto smišljeno. To su oni što su pobegli i za vreme revolucije, sad potomci njihovi. Zna, možda su to neki... Da. ...od cara Nikolaja familije. Jeste. Dobro. Da pozdravim Srbiju, da pozdravim Palanku, da pozdravim taj 6. oktobar, da pokušamo... Nešto, ako budemo dobili neki mandat tamo, moći će bar naši ljudi... Da se čuje, bar da se čuje. Da se čuje i da kažu neku lepu i pametnu reč i da daju pametne predloge da nekako pokušamo da se izvučemo iz ovog galimatijasa, pa mi smo čoveče, kao da nas je hobotnica uhvatila. Nema, začarani krug. Jeste. To kaže ona gospođa iz ovoga... Ovamo... Pomozi mi da se ide za Kruševac. Ono mesto... Varvarin. A iz Varvarina, da. Ne mogu taj da preturim taj Varvarin. Aha. To kaže... Pa kaže, kako ovaj narod ne vidi da je Srbija u agoniji, kaže. Pa ja... Pa ne vidi, lepo je to objasnili su ovi ljudi, ima taj jedan mali broj koji dobro živi, koji ne baš ga briga i da li je nešto poskupelo i da li je ovako i da li je onako, on ne ide na pijac, on ne ide da plaća struju, sve to drugi rade umjesto njega, šta, njega ne dotiče ništa. Pa jeste, Dragoslav, jer i neka shvate oni da ako se ovako ovim tempom nastavi propadanje, to napredno propadanje Srbije, da ni njima neće da bude dobro. Pa ne, ali oni već imaju... Loša budućnost, pa nije dobro gledati u nesrećene ljude oko sebe i da kažeš, ma ko njih, Sišan, meni je dobro. Pa sutra ni njega ne očekuje nikakvo dobro. Neka ljudi razmisle, ovo ovakvim tempom kako ide... To je čudo. Kad oni sad gledaju da rasture jedan gigant PKB, kaže, dolazili su i američki tu ti stručnjaci za poljoprivredu. I kažu da je izuzetno solidno to smišljeno, taj kombinat. I ono, samo što, evo vidite, sve tu u upravnim odborima toga tu je SNS, SPS, i to će jedni drugima da nameste, to će da kupe, one krave će da odu na klanicu, a ono će da pretvore u građevinsko zemljište i eto ti, pa 3000 evra je hektar zemlje sad. 3000 hektar zemlje. Toliko su obezvredili, planiraju da ono poljoprivredno zemljište, što bude 3000. I posle će ga okrenu, tamo ima, kaže, kanali za ovaj... Ima kanali za, ako dođe do velikog vodostaja Dunava... Za melioraciju. Da, za melioraciju koji može da prime, a ujedno služe i za navodnjavanje. Da. I to je, kaže, izuzetan potez. Dobro, Gosimiko. Eto, tako kažu i pričaju, čuo sam i za ovu tehnologiju za mlečne krave. Ima neki bovajn preparat hormonski. Amerikanci sa tim rade i kaže to su krave bez razlike koliko je mlečna, da li je mlečna sorta, sa tim preparatom, sa tim hormonskim injekcijama krava dobija i na gabaritu i dobija preko 50 do 90% poveća prinos mleka, ali kaže vrlo mali je životni vek. Pa sigurno. I sad je diskutabilno to mleko od te krave koja je primila te hormonske preparate, kako to na to piju deca, pije narod, kako to utiče na... Dokle sve nisu stigli da potruju ovu sirotinju na planeti. Dobro, vi čuvajte vašu teretanu, pozdravite vašeg savjetnika, svako mora da ima svog savjetnika. Jeste, imam savjetnika. Savjetnika, pozdravite puno, pa se čujemo.
Zabe mi savjetnik kad je to duga kosa, kratka pamet. Ajde, prijatno. Prijatno, sve najbolje, sve najbolje. Prijatno, prijatno. Evo, čuli smo šta kaže Gosi Mika u Brežane. Pazite, Požarevac je nekako, mi smo hteli, ne hteli, bar ljudi koji su ostali bez posla, čije su firme prodate, koje su otišle u nedogled, vezani smo za taj privredni sud u Požarevcu, tako da često Pančani idu u Požarevac. Ako je Požarevac nekad bio predstavništvo za ceo ovaj okrug, međutim, eto, izgubio je taj primat i sada mi imamo svoj, taj podunavski okrug i normalno Palanka, Velika Plana i Smederevo čine jednu celinu, a nekako samim tim što imaju Dunav i to Smederevo je nekako uvek ispred Plane i Palanki, kad god treba da se izabere i neki poslanik i to nekako svi misle da to mora da bude i Smederevo, znate. Tamo je sedište i okruga i ljudi, tužilaštvo, sud, sve je u Smederevo, čak i elektrodistribucija je centar tamo u Smederevu. Pa nema, Smederevska smo Palanka i otuda nije ni čudo što smo vezani za Smederevo. Sad Planjani opet uspeli su da se malo, da vam kažem, osamostale zahvaljujući autoputu i mogu vam reći da je velika stvar kad se nađete na nekom putu kao što je Velika Plana, pa iskoristila je, dovede i McDonald's i mnoga druga preduzeća i nekako je Velika Plana se otrgla iz što kažu ruku i od pipaka hobotnice, kako reče Ika. Halo? Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Gospodin Kravica. Ja sam. Dobro, ja se javim iz okoline Prokuplja. Pa kako je tamo? Pa, mislim, što se tiče vremena, oblačno i dosta prohladno. A, pa jeste, kao u većini, da. Ali kažu već od sutra malo... Prati malo interneta te... Da. U Prokuplju, tamo u okolini, se osjeća ta predizborna aktiv... Osjeća se, ali ima neko, ipak je neko mrtvilo veliko, apatija velika i tako dalje, mislim. Da. Sad ne razumete. Jasno. Šta kaže ljudi, pa ko još može da mi nešto obeća, da nisam kroz to prošao? Pa eto. Svi obećavaju, održavaju sastanki to na neki prevaranski način. Da. Kao doći će iz opštine da nešto regulišu u selo tamo, vamo ljudi misle stvarno, kao tamo kampanja SNS u stvari. Tako rade te prevare. Kaže, kolike su prevare? Kaže nešto, ja sam gledao Đukanovića i gledam, mislim, nas i njega ujutru obično. To je tolika razlika. To je kao nebo i zemlja, kao dve druge države da živimo. Kao da on živi u jednoj državi i u drugoj. Pa dobro, on je čovek profesionalac, mi amateri ovde. Ne. A nije, obrnuto. Vi ste profesionalci, izvinite, vi ste profesionalci. On je profesionalac u cenzuri. O, samo cenzura. Samo o cenzuri, profesionalac, ne. A vi ste televizija koja može narod da gleda, da pita i da kaže šta hoće. Ali imamo i svoj stav. Vi ne prekidate nikoga. Ne. Ali on to momentalno prekine. Gleda se, kad mu se ne sviđa jednostavno. Jutros ne znam da ste vi gledali. Ne, nemam vremena. Dok se sve spremim, a pošto idem peške na posao, onda krenem ranije, znate, i eto. Da. Pa, dobro, ne znam gde stanete. Pa ima je od 2-3 km. Tako dalje. Da. On se, izvinite, toliko ustrao šešćelja, da nemam reći. Pomenuo ga jedno, najmanje 30 puta. Kao, on će da nam oduzme glasove, ja se plašim da ne dobijemo dovoljno broj glasova. Ne planiraju sa SPS da idu u koaliciju i tako.
tako dalje, pa na kraju kaže, ako im je stalo baš do vlasti, kaže, mi možemo i opozicije, zamislite njegovu priču, demagogiju i tako dalje. Da završimo s njim, sad hoću nešto iskren da budem. Ja sam bio u bolnici kad su bili popiti neki za stranke i ne krijem ko sam i šta sam. Ja sam demokrata bio i ostaću. Jasno. Ne, to nije tajna. Tačno. Ali sam potpisao podršku 6. oktobra. Podršku. Drugo nisam, kad nisam uspeo svojima, nema veze, ali 6. oktobra cenim. Jasno. E, sad mi je malo čudno, ima mnogo tih malih stranaka i sve, moje mišljenje je da to proizvodi SNS te stranke. Ko proizvodi? Vidite računicu, kad bude sad, ima 29, sad neće biti možda svih 29 na listi, znam da i 6. oktobar neće preći tenzus, mislim možda nije dobro što javno kažem. Ali neće, ali mnogi drugi neće. Deo velikog kolača od tih stranaka pripašće SNS-u. Tako da ćete i vi na neki način pomoći njima da dođu na vlast. Apsolutno vlast. Pa ne, ali 6. oktobar je morao za početak da izađe iz neke anonimnosti. Da razumete, pa šta ako... Ja volim njihov program. I već na sledećim izborima neće morati da se potroši toliko vremena da objašnjavamo ko je 6. Ovako, znate, jedno moraju da se to preleži na početku. Pa ja sam bio 5. oktobar u Beogradu na onim demonstracijama. I mi nismo završili 6. oktobar, ja sam tako i shvatio. Pa jeste, 6. nije bilo. Ništa nije urađeno. E, a sada, znate šta, osnovna ideja 6. je da ljudi koji su za sve ovo vreme, pod svim ovim vlastima, ostali toliko obespravljeni, poniženi, uvređeni, znate, 6. oktobar okuplja te ljude. Ma ja to razumijem, mi program... Jasno. Sve to u redu. Tačno. Kad bi glasali nezadovoljni ljudi, radnici, dobili bi najmanje 20%. Da. Najmanje, minimum. Ali to je zagriženo, nadojeno, plaćeno, prelasci, obećanja, radna mesta i tako dalje, to će da prevlada i tako da te stranke manje. Ja vam kažem da, eto, ja mislim da za početak, što se 6. oktobra tiče, je dovoljno je što se čulo za 6. oktobar, razumete? Da, ja razumijem vas. Jeste, i sada ako budu izbori, recimo, a bit će opet, mi ne možemo da sastavimo 4 godine, kažem, bar neće da se troši ta prevelika snaga da se objašnjava ko je, a dotle ćemo valjda i mi da se vidimo malo više, jer ne bi bilo ovako što vi kažete, neće da je ostalo da Vojvodina gleda i da gleda Beograd televiziju i to, pa prešao bi se sigurno cenzus. A nisam sigurno da i ovako neće da... A znam se, kad bi vi imali, bili na nacionalna televizija. Pa normalno. Da bi dobili glat. Pa jest. Preko cenu sam ne pobedio. Jer ja kažem, mi ćemo, ajde ako smo ga mi promovisali taj prvi put, oni nigde nemaju, bar do sada nisu imali mogućnosti da govore nigde. Znači da će najveći posmatrati trač njihovog rada ćemo opet biti mi. Znate, neće moći da se dogodi da 6. oktobar radi nešto protiv ovoga što sad je napisao u maršalnom planu, a da mi ćutimo. Da. To je nemoguće. Znači, prvi, eto, vi ćete da se javite da kažete, e, vidite, tamo je pisalo u maršalnom planu to i to, a pazite, ne radi se sad to tako. Nema razloga da ćutimo. Dobro, ima puno tema, da smo se razumeli, kaže, meni žao što će te stranke mnogo, deo kolača veliki, otići se na suvi taman da mu napuni tamo preko cenzusa njegovog. Pa znam, ali ništa to nećemo, ali da vam kažem, pa on je i do sada imao većinu i to pa nije znao šta će sa tom većinom. I pomogla mu mnogo.
mnogo demokratska stranka cepanjem pa, levica, te da, tamiste, one, ovaj, tu su mu strašno pomogli. Mada sam ja jedan u tim grupama, da, nije da, bitno. Da. Ja sam demokrata. I, da, nema veze, ali su demokrate, ali su demokrate znale još i u vreme Đinđića i kasnije da uvek kažu šta ne valja. Ovaj, i, da, kad vidite da ne rade kako treba, ima da kaže, bre, neću bre s vama da idem, ja neću da menjam stranku, ali neću da budem sa vama, jer to nije tako. E, znate. Ma najgore što se ljudi vezuju za čoveka... Ma jasno, stranku, ma jasno. Razumete mene. E, bre, nikad... Nije Vučića, to ne bi kada postoglasio na se, recimo, trenutno. Nije zadnjih 10 godina nije rekao volim strica, volim ujaka, a voli lidera stranke. Gde to ima? Pa, recimo, ja ne gledam lidera, ni Pajtica, ni Đurasa, ni Tadića, ni... Tačno. Nikoga, ja stranku kao ime demokratske stranke... Kao što se to radi, recimo, u Americi. Da. U Americi, zna se, tolika Amerika, malte ne samo dve stranke vode borbu. One druge, niko nije ni čuo za njih više. Oni vode veću borbu sada dok ne dođu do kandidata. Ali znate šta je još? Mnogo je opasno. Jeste. Da će se, vi da se složite. A naše nacionalne televizije, nemamo šta da gledamo, samo gledamo... Dobro, bilo veliki brat, Parove, koji još ovaj, ja i ne gledam, pa da. Još Farma, da? Jes. I Aleksandar Vučić. To su tri stvari koje mi gledamo. Nema šta drugo da vidimo i, što kaže malo pre, čovjek neke ratne filmove, pa prikazuje Jasenovac. Da. Oni sad zadoje ove mlade da mrze Hrvate. Tačno, idu namjerno to. I kaže nam, šta mi da gledamo na ove velike televizije? Eto, ajde da na kraju opet se vratim na 6. oktobar da zaključimo. Ja sam optimista i ipak mislim da će 6. oktobar preći cenzus i da budemo optimisti i da da ne kažemo neće proći. Biće iznenađenje, vidjet ćete, iznenađenje će biti ovih izbora. Ovih izbora. Ovo isto da. Može i više nego da dobije demokratsko. Da, pa hvala Bog. Eto, važi. To bi bila ona prava stvar, jest, što je jest. U Hrvatsku, ona i makedonsko prezime, sad ne znam kako se zove, stranka Beše, to iznenadila potpuno. Kad bi vi dobili, ja kažem, doći kod vas na pečenje šta. Ej, pa ne, ovi već kolju volove i to, da vam kažem, ne treba, nije ni to, ne znam kakav uspeh treba, tek onda će trebati da se radi, znači. I kad moramo se... još raditi da vi budete malo više gledaniji, vi. Da, pa jeste. Ipak ljudi nemaju kompjutere, nisu... Mislim, toliko kao što vi nadate se. Da. To u nas selo, drugo. I ovi stari ljudi to ne mogu ni da nađu i tako dalje i to. Pa eto, važi i u otežanim uslovima, ja se nadam. Računara izdano, znači svaku stanicu. Ja gledam vas uporno po 3 sata preškarim i gledam. Živam, mislim, stvarno vodite profesionalno, lepo, pošteno, nemam reći, nemam nikakvu primetbu na vaše vođenje. Hvala lepo. I na vašu televiziju. Hvala lepo. A i posebno zahvaljam se i našem komšiji Kuršumli, ja sam blizu. Da. E pa, znate šta, vi ste videli i dole, gosim Slavko, i ovo, mi ne radimo godinama taj posao da bi bili neki manekeni, da se nekome dopadnemo, nego radimo to stvarno, jer za to smo se, ja sam pre 40 godina sam se odlučio da budem novinar. I ja sad tu prosto jednu računicu imam, da ništa nisam znao, pa valjda sam nešto i naučio majkomu. Ali imaš, zato imate ove koji kupuju diplome, koji ovo ono, misle da sve znaju. Vidite da oni sve znaju. Oni sve znaju. Sada ga pitaš... Vi ste ovako idealan novinar, mislim, koji dopusta i snađe se ima nekad, pojavi se neki ludak. Pa dobro, ja neću da pariram u tim stvarima, normalno. I uspete da ga umirite. Pa normalno, ja... Ne, i
isključujete kao, ao kako, ovaj radi Đukanović, pa to je... Ovo je, znate da za sve treba dvoje. A, i, na kraju da kažem, pored vas sam pohvalio. Da. Gospodin iskušenje je... A, gospodin Slavko, jeste. Slavko. Da, da. On je naš borac, medij borac. Jeste. Medij. Jeste, jeste. Borac za Toplicu, da se vi vidite, čujete, odnosno narod, ne vi. Ne pa ne, i on ovo što radi, to je i hrabrost. To je i hrabrost. Da ga još više nametaju, ja znam da ga metaju. Pa jeste, jeste. Ja, mene čuju da ga više nametaju, ali njemu svaka čast. Ja, on neće, da, neće on da kaže, verovatno, ali ima među pozivima, verovatno ima da, koji mu kažu, e bre, šta će ti to da prenosiš, bre, sebi ovo... Čudi je mentalitet ovo, yes, što mi nije baš naklonjeno da, i da. Opozicija, ono su name, tako dalje. Jeste, jeste. Još su oni, ima dosta ti bivše komunista, ima sad ti naprednjaka, koji tamo i vladaju, tako dalje. Ali ipak on uspeva. Jeste, jeste. I njemu i vama puno hvala što imamo šta da gledamo pre podne. Eto, aj kroz reprize posle. Eto, hvala što ste se javili, pa se čujemo, čujemo se. Hvala što ste me razumeli. Pa kako da ne. Znate šta? Jedemo uživo na televiziji. Jes, znači bilo šta da ste ovog jutra rekli, to biste rekli, da ne ispadne kao, sad ste nas pohvalili, pa je u redu. Bilo šta da ste rekli, samo da niste vređali i da to ide u program. Tako da, mislim, pa čak i kad i opsujete, prođe šta da radimo, ali... Ne bih psovao... Pa kažem, ali ima kome se omakne... Autoriteta. Jes, ima kome se omakne. Znači, imao bi mesta za psovku... I, tako da. Koliko hoće. Eto. Ali ja poštujem vašu televiziju i... I, hvala. A vas pogotovo, vi ste takav čovjek i... Ne bi mogao kod vas da se izrazi nešto. Pa ne, ja nikoga nisam uvredio, ali sad... Pa, brati mi znam. Da, da, ali nema veze, mislim, znam i ja da se naljutim, nije to, nego... A, dobro, ne pokazuje se na vas. Ne. Pa znate, ja ga kažem, jedino u onoj direktnoj samoodbrani. A ovako, mislim... Pa i to je zada jako blago i lepo. Pa da. Hvala vam. Pozdravljam vašeg vlasnika. Važi. Vas posebno i gospodina Slavka. Važi se najbolje, čujemo se. Vama želim da pređete cenzus. Da. I da otvorimo, i da, ako ništa drugo, da imamo upliv u to ko pritiska ono dugme, ko može da se čuje, da se gleda, ko ne može, znate, da stvorimo... Pa vi niste... Jest, da stvorimo uslove, da čovjek gleda šta hoće. Pa makar to... Želim zdravlje vama. E, to je najvažnije. Najbolje. Važi, prijatno, prijatno, prijatno. E, znate, to je, ja kažem, kad bi samo tu mogli da napravimo neki... da očistimo te u emisijonoj tehnici, te koji, ne znam, odlučuju o ovome, onome. Zamislite vi, sad zaseda tamo neko telo i ništa, znači, ovo što ovo rade po ovim televizijama, to je normalno, to je u redu, to narod, zamislite kad neko kaže da narod to voli, da običan, samo što ne kažu, ma to prost narod gleda, i narod ne reaguje na to. Kad mu neko kaže, ej, pa ti gledaš ove gologuzane i ovo ono, pa kaže, ne, pa ne gledamo, bre. Ali gde god da pritisnete, takav je, ja ne znam, ovi urednici filmskih programa i to, kako ih nije sramota, primaju tolike plate, a nam guraju koje kakve filmove, da iste. Ja imam utisak da je jedan film, on praktično sad ide, ako je prikazao RTS, sad svi moraju da ga prikazuju. Ili bilo ko, ili neko drugi. Ja ne, jednostavno zna se, kad je neka repriza ili nešto, to mora da ima jednu vremensku distancu. Ne može da emituješ sada seriju, ne znam, film, pa da odmah iduće nedelje ponovo da ga emituješ. Evo gledam,
A šta ovi misle u novinama dnevnim, znate šta, sad dnevne novine, tu sad ima i onaj deo gde pričaju viceve, pa ne znam gde prikazuju ove starlete, pa ne znam u novinama, znate. I sad oni misle da te viceve i ono niko ne čita, oni tri dana uzastopno isti vic ide. I ti si urednik novina. O Bože, mislim, ne možda verujem. Ne mogu da verujem. Halo? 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 E, pa nećemo da slušamo tamo televiziju. Halo? Pa ko je to? Halo? E, pa isključite ton tamo kod vas. Deviću. Jeste, isključite ton. Halo? Delić, Delić. Ma jeste Delić, Delić, ali... Ne, ali jel vi mene čujete? Čujem ja vas, dobro sve. Pazi, dobro, Novi Pazar je bre ovdje. Pa znam, ali isključite tamo kod vas ton. Ovako, imam samo kratko. Ajde. Mi kritika na Novi Pazar, odnosno komunalno preduzeće. Aha. U Novom Pazaru, komunalno preduzeće u Novom Pazaru, pa onda radi se o pijaci stare robe, gde velika masa naroda ulazi tu, ulazni deo pijaca. Toliko je potonulo da onda voda gura do koljena građanima, ne mogu građani da uđu u pijac. I tu se zasukuju pantalone obavezno, a direktor njihov onda se samo brine za dobru platu. Kao i opština koja se oglušila. I ništa više. Hajde. Važi, hvala. E, hajde, živio, sporazumeli smo se, eto. A šta vi mislite, dragi moj gospodine, da je ovde bolje, evo sad će 15. ovde da bude u Pananci sajam mašina, poljoprivrednik i ovo, da dođete da vidite kakav je taj sajamski prostor. Katastrofa, smeće, đubre, papiri, u pozadini čak se izručuje smeće. I tu se dočekuje 10-15 hiljada ljudi. Pa, i sad, gde je ta inspekcija? Ajde, recite mi. Odeš u inspekcijskim službama, oni sede, oni kaže ovako, pa ne znam, mi nismo nadležni, znate. Pa ko je nadležan, majkom, ako nije inspekcija? Saka, sve vrste inspekcije. Halo? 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 E, se čujemo? Halo? Pa isključite malo ton tamo kod vas. E, može? Može. E, važi. Odakle zovete? Iz Dešelova. Odakle? Iz Dešelova. A, Dešelovo, a. Dragan Dodović iz Dešelova. E, a gde to ovako, objasnite malo kako se dolazi do vas? Pa, ide se na ovo. Kako? Na Meršinu kako se ide. Aha. Prema Meršinu kako se ide, znaš? Dobro. Tako da više bezinsku pumpu ima put za Berču, za Deslo što ide. Dobro. Bezinsku pumpa se prođe i odmah skreće se za Deslo. A koja vam je opština? Opština Meršina. A Merošina, aha. Aha. E pa dobro, šta ima novo? Pa interesuje me za ovo što sam, što žiža privirao me, za te pare, znaš. Aha, e pa niko se ne, e se niko nije javio? Pa ja sam se javio, ovo žiža jedan pot, nisi mi zvao, znaš. Da, ne, pa ne javio se više žiža, a javio se jedan vaš rođak, i on je rekao da će nešto da preduzme i ne znam šta se dalje dogodilo. Da bome moj rođak. Da. Zet, to mi je Zet. A, Zet, jeste. A ja sam zvao jednog 5-6 puta i porke sam isto slao i
i ovo, znaš. I posle sve vidim već mesec i... Da, da, da. Mesec i poveć. Ima kude ovo, pravo ti kažem, najbao sam ga i sa bolest i sa... Znam. I stu, i stu, i jedna patim, i jedan nega muke žive. Je, obećali su da će da dođu i da nešto preduzmu, nego sad su verovatno zauzeti oko ovih izbora, pa ja se nadam da će to da se reši vrlo brzo. Eto. E, tak, dobro. Važi, ajde, budite, budite hrabri. Važi, važi. Važi, ajde, ajde, prijatno, prijatno. Ako se sećate... Žiža je pozvao direktno iz te pećine odakde čovjek živi, bolestan, sve moguće što kažu, ono, se ne daće sručilo na njega, javili su se i rođaci, ali izgleda niko da pomogne, znate, zato ja apelujem i na tog zeta ili to neka malo, ipak on zađe i u opštinu i to neka dovuče tamo te opštinare da vide gde čovjek živi. Znate, ne može niko pomogne iz, sad iz Vojvodine, ovaj, a da tamo niko ne dođe. Ako je to tamo tako kako izgleda, pa mora da se nađe neko rešenje za čoveka da ne živi u pećini i da ne živi bez sredstava. Nadam se da se nađe neko ko na kraju ta socijala koja je plaćena za to, Centar za socijalni rad bi moralo prvo da registruje i da napravi potez, prvi potez bi morali oni da naprave. Znate, a ne da... Znate, on kad kaže socijalni slučaj, pa to imaš mečku da rodiš dok ispuniš te uslove da se nađeš na socijali. A na drugoj strani imaš ljude koji nisu socijalni slučajevi, a i te kako koriste tu socijalu i primaju i pomoć i sve ostalo. Znate, uvek smo govorili nešto je ipak u odnosu ni na šta velika stvar. I oni koji nemaju ništa pod jednom prime socijalu 9000, pa ne znam, ovo ono, opet nečemu se nada, znate. Nešto može osnovno da taj nema, taj koji prima 9000 socijalu ili 6 ili ne znam koliko, pa on sigurno ne troši na struju 3000. Znači, e sad ima tu druga priča. Da trošio, ne trošio, mora platiš 500-600 dinara do 700. Pa vodu isto mora da platiš, pa sad ne znam, ti ljudi sigurno telefoni ne koriste. Jer ovaj čovek koji se sada javio, sigurno to nije njegov telefon, nego eto, neko mu je omogućio da pozove i da pita šta je sa tom socijalom i dokle će čovek eto da bude prepušten samom sebi. Ili možda i nije tako, ali neka najzad neko ode tamo i neka napravi uvid u to kako čovjek živi. Imali smo pre toga, da vam kažem, nije to samo dešalo u Merošinu, imali smo to i ovamo, i Pančevo, i vojna invalide, i sve živo smo, a eto, niko mora mesto da prvo reaguje, selo mora da reaguje, a onda drugi. Halo? Dobar dan, gospodin Carica, Zoran iz Vrnjačke Banje. E, dobar dan, gospodin Zorane, kako ste? Joj, ne pijete nikako, kod ove države nikako. Pa šta sad? Samo da vam kažem pošto zove s mobilom, govorim po pare da budem kratak. Ajde, samo pričajte, ja neću da vas prekidam. Slušam prekjuče predizbornu kampanju Srpske napredne stranke, gde je ministar pravde, kaže da svim građanima Srbije, svakom čoveku se obrati po mom je to. Na ovom kutu ga pozivam da se javno izvine što laže. Treba se stidi svog imena i što je na mestu ministra pravde. Jedno to, drugo. Obratio sam se predsjednici upravnog suda, jer sam pozvao ministarstvo pravde i rekli su mi da je upravni sud dužan da se stara za izvršavanje svoje presude. Ja sam urgenciju poslao, evo šta sam dobio odgovor od nje. Kaže, u vezi vaše urgencije koje ste poslali, obavestavao da su sada izbori raspisani.
ovaj republički, lokalni, to sve, da ne može sad da posle izbora nikakve veze, gospodine Carića, nema sud sa izborima, to je apsurd, to je bruka i to sve. Sve ti presudene koje ja imam od upravnog suda, ja sam njih sve tri poslao gospodinu Vučiću, predsjedniku vlade Republike Srbije. Pre četiri godine nema sine ništa, da izvinješ, ne znam, ne jebati mi ni 2%. Druga stvar, podno sam bio zahtev za telesno oštećenje, jer ovaj dur komisiju Kraljevo, pod sam iz Banje, i govore neki hipertonika lekar koji me pozvao u komisiji prije godinu i tri mjeseca, uopšte nije htio da gleda ništa, nego samo zgurno lokale, nemate pravo. Ja sam to rješenje izjavio za Arbu. Drugostepenoj komisiji direkciju u Beograd koju sam tužio. I dobije nema ništa, kad pozovem jednom jedan gospodin kada je rešeno data za kucanje, drugi put ženska kada je nije pred komisijom, treći put ženska kada je rešeno, četvrti put muškarac nije, peti put ženska rešeno data je pravnoj službi na kucanje. Sine, znaš kako me razvaju, ravno je uopšte. Ja ne znam stvarno da niko, valjda sad ovo, ne znam tamo, trebao bi da čuje neko od ovih u vas, što su pa kad kaže čeka da vidimo zašto tog čovjeka toliko matetiraju i razlaju. To stvarno više, ne znam, nisam mogao da izdržim da vas ne pozove da vam kaže. A valjda će neko čuti ili kažem ti javno, treba da mi se izvine ministar pravde koji je rekao nomad na promociju u Nišu. Nema kada je građanina Srbije ko nam se obratio da mu mi nismo pomogli. Ono laže narod, pa ne malo. Da. A Grza Ropko, mi se nismo obratio, ma ništa, sine, svi ćute. Kada prime predsjednik upravnog suda koja mora, jer tako sam dobio odgovor od ministarstva pravde, kod stanu te mi te, mora da se stara da se odluka, nema ništa sjedne, stali su oni u tuženi organ i nema ništa, to da. Je to sve, ja ne znam stvarno više. Ništa da kažem, da sačekamo, nisu daleko ni ovo još desetak dana da sačekamo, možda stvarno misle da više neće oni to da rade, znate. Pa ne znam i ja, i onaj advokat, onaj Janković, ne. Onaj neko Đubre Teško, niti vrata prede, niti što, kako je me upreo da nisam išao na prvi osnovni sud, skore, on mi bi ne rezineš izimo, nema potrebe da dolaziš, ja ću da budem tamo, nema potrebe, slobodno mu reci da nije čovek. I da štete ako stvarno vodi stranku u 6. oktobra, štete ako njega žene na selu. Njemo da vlade, neka kaže, nema ovaj okolo, obećava sve, na kraju nema ništa toga, nema ovaj Pa dobro, očigledno da jedan čovjek ne može toliko predmeta da radi u isto vreme, malo je precenio svoje mogućnosti. E, dobro. Ne znam da će neko čuti to, ako ovako molite kao dobro čovjeka, da. Nekoga ako imaš u Beogradu u veze voga da informišeš, da se da to dopis da njih da vide da šta radi, kako rade sa narodom. Ja ne znam, meni je očetena glava pre 23 godine, ja eto, vodim borbe sve i da ne mogu da radim ništa. Čudovi su sad okrenili na strani propali u PIO fondu. Ja mislim da vlada bi trebala da vrši reviziju kontrolu organa koji rade. Nije bito koji fond da vidi da li rade, da li što nema sve. Pa sigurno. Nema ništa. Da. Laže se, narod lepo vidi, beda, da do milog Boga. Svi pevaju, samo se pesma nigde ne čuje. Yes. Želim vam sve najbolje sa mobilom. Važi, prijatno. Pozdrav za Banjačku. Pozdrav. Pa gledaju oni, ma gledaju. Da. Važi, hvala vam, prijatno. Ma gledaju, znate, makoliko, da li gledaju ili ne gledaju ili gledaju. Ovaj moraju, ima ko je zadužen to da gleda. E sada, činjenica je, kao što vi kažete, nije mi ništa ovaj uradio, pa se ne zavaravamo. Ma ništa ne stiže do njih, do ministra. Pa zamislite, ja nisam još video da neki ministar ujutru sedne i da pročita sva pisma i to.
nego te sekretarice to rade i ne znam ti njihovi, kako su ih oni nazvali, predstavnike, to sad ta strana reč PR, PR kao ministarstva, i oni to se, da vam kažem, to rade i ne informišu, jer smatraju da, molim vas, da ne opterećuju ministra sa toliko teškim temama. Znate, ministar je zadužen za velika dela. On mora da pravi konferenciju za štampu i mora da hvali premijera. Ne može on da radi svoj posao. E, tako, sada on informiše, ministar obrazovanja je napravio spisak koliko treba WC-a da se napravi u školama i koliko treba da se, ne znam, prozora zameni. Ministar pravde, evo, otvara sudove, a zatvorili su sudove poput Smederevske Palanke, koji imaju novu zgradu, ima sve uslove, sve, a oni otvaraju nove. One otvara pošte u okviru pošte. Pre neki dan u Mirjevu je otvorena su dva šalte u okviru pošte, ali oni kažu otvorena pošta, nova, molim. I tako te, znači, sve rade, samo ono što im je posao ne rade, ti ministri. Vidite da najmanje se, to je vjerojatno ovaj ministar Sertić izgleda shvatio, on se najmanje eksponira u javnosti. On kao vodi te privatizacije, gleda šta će s tim preduzećima, ne donosi nikakve odluke, prepustio je to sve premijeru i članovima vlade, tako da on verovatno tu ima neku minornu ulogu kao i svi ministri. Evo, Tasovac se više uopšte ne čuje, normalno Vanja Udovičić šta ima, ide on, otvara, eto, po neki bazen i eto, dodeli po neku diplomu mladim, pošto je on ministar mladih i ministar sporta, tako da ima ulogu koja mnogo ne smeta premijeru. Tako tih nekoliko ministara, a da ne kažem ovi bez portfelja, što kaže Šojić, ministar bez fotelje, oni tek nemaju tu, samo su da se njihova sujeta zadovolji i da se zadovolji njihova stranka koja eventualno je jezičak na nekoj vagi tamo kad treba nešto da se glasa. Nadamo se da će posle ovih izbora da bude situacija bolja. Ako ne bude, pa Bože moj, tu su sledeći izbori. Mi, znate kad kaže neko, skupi su izbori, jesu. Ali opet to manje košta nego ovi kad upropaste zemlju, pa ne možemo da izvadimo nikada iz, da ne kažemo, dakle. Na tome, jesu izbori skupi, nema, neminovno, ali opet je manja šteta nego da, e sad, da li svaki izbori obezbeđuju kvalitet, e to je sad pitanje. E sad je to pitanje, prvo, videli ste da na svim listama mi ne možemo da znamo, o tim ljudima ne možemo da znamo ništa. Apsolutno, ime i prezime kad pogledate ne znači ti ništa. Petrović Janko, a on milion Petrovića u Srbiji ima, šta? Pa nije važno da mu staviš i kaže diplomirani pravnik, pa šta ti to znači? Daj da vidimo mi taj diplomirani, taj pravnik, da li je, koji su njegove rezultati do sadašnji bili. Ne znam, zašto lekari idu u političare? Pa ili su loši lekari ili jednostavno misle da je ovo vamo bolje, da radi i da onda se pojave tako sa tom svojom titulom. Oni u stvari daju titulu partiji koja ih kandiduje. Jer on, znate sad, mi nismo uspeli da se oslobodimo tog ključa u izborima. Mi kad kažemo mora, ne znam, 50% žena, mora, kada čim ga je mora, pa da, treba žena, ali normalno treba da budu kvalitetne, treba, ne znam koliko posto visoko obrazovanje, pa da, ali nije to osnovni uslov da ti imaš visoko obrazovanje, da budeš kvalitetan u skupštini opštine ili u skupštini Srbije. Taj ključ je zadržan još od ne znam od kog vremena. Mora nešto po ključu. 10% ovih, 20% ovih, 30% ovih. A ništa ne znamo o tim ljudima. Evo, čak hoću da kažem, ajde mi po gradovima, po ovim manjim gradovima i znamo malo ko je ko i šta je šta, ali opet i to ljudi, normalno kvalitetni ljudi, nisu se, ne da se nisu našli, nisu želeli, ali to smo objašnjavali u jednom trenutku, kako nagovoriti
kvalitetne ljude da se nađu na listi, kako im ponuditi da se nađu u vrhu opštine i kako da opštinu izvade iz problema. Neće tek tako kvalitetan čovjek da... Vidite, ovde sada na listi će se naći klovnovi pojedini i izgubit će pošten i kvalitetan čovjek od klovnova i onda će svi da mu se smeju. Halo? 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 E, dobar dan. Dobar dan, Todor iz Leštice. E, Todore, pa smanjite tamo, nemojte, bar vama nemojte. Ja sam video da vi pričate, pa nemate pa nekog sagovornika, pa sam onda da uzmem telefon, pa sam zapetljio za... Važi, važi. To. Evo sam da kažem, ja sam prošle godine zvao za ulicu, da je bila rupa na sredini, 40 i nešto dana nisu okrpili. Ljudi su silazili s jedne i s druge strane puta da bi obišli rupu. I to je bilo više. A sada krpe rupice. Ma ne, a kod nas drugači sad stavljaju, tri godine nije imalo ni za jednu rupicu, a sad imaju za pojedine ulice. I zamolio bih vas nešto da ne dovodite Vučića, jer vi ste jedina televizija gde mogu da gledam. Ne ga gledam. Da, da. Nemojte, molim vas. Ma neće da dođe, ne da dođe. Znači, teo sam nešto, sam pričao sa komentarisom sa Dejanom. Aha. A Dejan me uopšte ne razume šta ja hoću da kažem. Pa ima i toga, ima i toga. Da, mi ne možemo da uvezemo, ja sam rekao, ne možemo S-300, ne možemo. Znam ja za ta ona oružanja, ne ulazim ja u njihove funkcije i šta ja znam to. Da. Ne, uopšte oružje me ne interesuje, imam averziju prema oružju i mislim to. I hteo sam da kažem da ne možemo da uvezemo S-300, a on hoće suhoj. Ama čoveče, ne možemo ništa da uvezemo. Što god je oružje, to nema uvoza. Pogotovo iz Rusije. To nema. To od uvoza i snabdevanje vojske i to. Rusija ima embargo, ne može da izvozi oružje. To treba da... Jer to je jednostavno i sve to. Premda Dejana podržavam, što kaže u nekoj stvari, ovde nema promene vlasti bez revolucije. Skoro da je to tako. Nažalost. Se čujemo. Ja slušam. I tako, to sam hteo da kažem. Za PKB, ja sam imao saradnju sa PKB-om, čuo sam da razgovarate za PKB. Imao sam saradnju. Da. To je neverovatna ustanova, preduzeće, firma, državna, šta ja znam, gde je korupcija, gde je mito, gde je, to je krimina. Pazite, PKB za mene je kriminal. Ja tačno pouzdano znam šta su radili, da je čovek koji je tamo bio nadzorni organ imao je vikendicu, da ni žena nije znala za vikendicu, da je kupovano u vikendicu, snabdevano, sve druge firme su snabdevale. Ja sam bio mali i nisam mogao da reagujem ništa, znao sam da su svi korumpirani i samo da bi ja izgubio posao, jedino je to moglo. Sve znam, PKB je jednostavno treba rasturiti, jer to je gnezdo kriminala. Pa jeste, znate, to kao što su kad su za Telekom govorili da je zlatna koka, što kaže Petar, pa da, ali za koga je zlatna? Za jednu malu broju kriminalaca je zlatna koka, a za nas građane ništa nije. Zašto je Telekom zlatna koka za nas građane? Aj, baš me interesuje. Tako i za PKB. On treba da padne u privatne ruke normalno, ali ne da se obezvredi toliko pa da se onda proda za dinar, jer u vreme Đilasa najviše iz budžeta Beograda uloženo je u PKB. Znači, to je smišljeno urađeno. Vidite, PKB mora da dođe privatnik, on će da postavi svoje ljude i neće moći da bude tako prevare i krađe. Pa sigurno. Dobro, mislim da ne ulazim dalje. Jasno. Pozdravljam, nisam čuo u početku ko je se javio, ali uglavnom vi znate ko je taj, da je to razočarani demokrata. Ja jeste. E pa, ja sam približno sličan njemu. Jeste. Išto sam, borio sam se za demokratiju, nisam bio član nigde i to, i razočaran sam i zato sad podržavam 6. oktobar i kažem, ja sam razočaran.
u te stvari koje sam se nadao da će se uraditi, nije urađeno i onda nadam se ovde da će, i zato podržavam taj... Ništa, ja se nadam da ćemo već od ujutru da moći da ovako širokim plućima pričamo i o tome, ali evo da sačekamo još današnji dan. I opet, evo sad neke podatke sam čitao, kaže 29.000 pobeglo je iz Severne Koreje u Južnu Koreju. Južnu Koreju drže Amerikanci. Da. Ma ljudi, bre, budimo pošteni, bre, svi idu tamo gde je bolje. Kako mi, mislim, ne mogu da shvatim da ljudi ne mogu da shvate. Vidim u nekim portalima nešto šta je, da tamo podržavaju Severnu Koreju koja se suprotstavlja Americi. Njima je samo cilj da se suprotstave Americi, da se suprotstave Zapadu. Ma idite, bre, ljudi tamo gde je bolje. Ljudi beže iz Sirije, beže na Zapad gde je bolje. Samo se mi nekako disponiramo, sve smo mi suprotni. Pola na sveta bombardovalo, rekao sam, pola posmatralo i mi smo opet, mi ispadamo da smo u pravu. I kažem, evo, hteo sam još da pozdravim ovog gospodina iz Merošina. Dao mi je što ja stvarno nisam u mogućnosti da mogu da mu pomognem. Pomogao bi, svima bi pomogao, ali ja mislim da pomažem na takav način što se javljam vama pešće i što govorim da ljudi okrenu, da počnu da gledaju da nama Zapad taj i ovaj švedski da podržimo, da idemo tamo gde nam je mesto, gde nas ljudi podržavaju, gde su ljudi hteli, gde su naši, na primjer, nisu podržali Vuka Karadžića, a podržale su, Zapad je podržao, šta ja znam, Slovenac, Ljudeviti Gaj, Paća Grim i šta ja znam, sve to. Svi su podržavali, a mi ga nismo, mi smo tako nekako. Pa jeste, kažu u svom selu, sve će ti priznati, samo uspeh neće. I ovo sam hteo još nešto, na primjer, ako mi pređemo na Zapad, mi ćemo biti njihovi i oni nas neće kinjiti, što kaže naš narod. Nego oni kinje protivnika, njima se... Pa znam, ali nije baš to tako, Todore, mi smo uvek bili sa njima i u svim ratovima i nikad mi nismo bili neprijatelji Amerikancima, ali videli ste... dok nije došao Sloba i zabrljao sve živo, tako da jednostavno ne znamo više šta da uradimo. Jeste videli, Hrvati mahali, bacali cveće kad su ovi došli i evo opet su, ja sam jednom prilikom rekao da je ova Evropa htela mir na Balkanu i pravičnost, morale su sve zemlje sa Balkana da uđu u isto vreme. Ovako, ja sam znao da će ovo da dođe ovako, da će Hrvati sada da ovo iskoriste, jer oni su oni nas jednostavno ne žele tamo, oni su stalno smatrali da su nešto iznad nas i uvek će da nam prave problema prilikom ulaska u Evropu. A to sam i ja govorio da Milošević je taj koji nas je upropastio i onaj jedan isto gospodin iz Mirjeva je rekao da nas je Milošević upropastio, pa priznajmo to. Evo sad dobija pojačanje, podmladak Marko dolazi, podržava Dačića, Milošević, unuk, zabini to. A bre, čoveče, bre, otkači se tih Miloševića, uveli su nas u rat. Drugo je kralj bio, kralj je potpisao sa Nemcima, ali kralj nije voleo Hitlera, on je potpisao da zaštiti jadni srpski narod. Pa onda kad budemo svi krenuli protiv Hitlera i da krenemo svi protiv Hitlera, jer on nije hteo da se suprotstavlja. Čovjek je hteo, potpisao je prilazak tom paktu nemačkom, ali njegova želja u srcu nije bila. On je to odlago dok je god mogao. Kako to ljudi ne mogu. On je potpisao kao da je on trčao tamo da potpiše. On nije voleo Hitlera, ali je potpisao da bi spasao narod. Pa tako mi uđimo u Evropu. Milošević je rekao, potpiši, pristani ovo ono da se spase narod. Sve je bolje od rata. Sve je bolje, ja glasam za to da nikad rata ne bude. Ali borba za bolje život uvek ostaje. A jest, jest. I bez vređanja, pošteno, budimo pošteni prema sebi. Jest. To je najvažnije, a mi poštenog čoveka teško da izaberemo. Tačno. Hvala, Todore. Dobro, hvala i vama, doviđenje. Samo Vučića, nemojte, molim vas,
Da dovodimo. Neće. Ja gledam na internetu, nemojte, molim vas, njega na internetu. Gledam ga tamo na televiziji, dosta mi je njega. Je. Juče su ga svi zvali, i Studio B, i Happy, i RTS, i B2 dvojka, svuda je bio ovaj gost, to je neverovatno. Još po jedan televizor, da na dva televizora od jedan put gledam. Ja gledam, ono, bila je, tamo vidim, bio sam kod prijatelja, pa oni gledali Pink, čak i onako produhovljena Jovana ga, kao u stvari ne pita ga ništa ova Joksimović, nego samo klima glavom, a on priča šta hoće. Ali dobro, šta da se radi? Neće on da ide u program gde će nešto da ga pitaju, nego gde može samo on da priča sam. Ma oni, ako ga pitaš, on neće da odgovori. Pa nema veze, ali... Slučljavina. Da. Važi, hvala. Prijatno. Prijatno, Todori. Prijatno, prijatno. Ovo što kaže Todor, znate, za oko pomoći za Merošin i ovo, znate, nije, to smo i ovih dana razgovarali, nije cilj da se ta jednokratna pomoć, znate, mora sistemski da se reši za sve ljude koji su bolesni, koji su bez primanja, koji nemaju nikakvih šansi da prežive bez pomoći, znači, države, ali stalne pomoći, a ne to, ajde da skupimo pa da damo. Nije to rešenje. Halo. Halo, gospodin Travice. Ja sam. Ej, Dejan, čuo sam Todorov govor. Jeste. Pa moram da udarim repliku. Ajde, ajde. Todor je častan čovek i pošten. Da. I ne razumemo se mi u nekim stvarima, inače, što se tiče poštenja, vidim iz razgovora da je vrlo pošten čovek i da je častan. Opet se vraćam na ovo, on spominje samo S-300, ma kakav S-300, to je zastareo sistem, neću uopšte o tome da razgovaram. O naoružanju neću da pričam jer poznajem ga odlično, naoružanje. Ne radi se tu o isporuci to, naša ova bedna vojska što... Ne, nije on rekao to, on je samo rekao da mi ne možemo ništa od Rusa da kupimo. To nije tačno. Znate zašto ne može? Svo naoružanje koje koristi vojska u Šestitovog doba je rusko. Svi tenkovi. Ali dobro, a kako da kupimo sada Suhoj? Ovi sada hoće da sede na dve stolice. A kako da dođe Suhoj sad u Srbiju? Pa znate kako? Kako? Znači ne može ovaj da sedi da mu određuje MMF šta će da radi koji je protiv Rusije, znači zapadnjaci, Evropska unija koja se raspada da mu određuje, jer Rusi neće s takvima da razgovaraju uopšte. Ma znam, ali sad je već mora, mi smo ušli, sad to Mađari ne moraju, oni su otkačili MMF, ali mi moramo, mi smo ušli s njim u aranžman. Više nema... A šta je aranžman sa MMF-om? Kako večiti? Kao da sad meni u kuću dođe ovde neko da mi određuje gde ću da stavim sto ili stolicu ili nešto, to je van pameti. A čujem priče, ljudi tu žive u Pećinama, taj čovek se muči u Merošini. Priča sa Zlatara, ljudi u Leskovcu, oni što se muče. Znači, to je van pameti. Da ovaj sad, kao i ovi žuti što su bili, da ne sede na 200, oni žuti su već bili orijentisani za zapad. Ja sam protiv zapada, dok sam živ, dotle ću da budem protiv njih. A ovaj sada je teo nešto da uradi, pa njegovim ovim tresoglavcima, ministrima, mogo je da se priključi istočnom bloku i da ojača vojsku, da uzme, dali bi mu i džabe Rusije, evo iskreno vam kažem. Ne, ali Rusije sami ne bi nam dali, pazite, postoji zabrana, vi to ne shvatate, Dejane. Rusije sami ne bi nam dali. Može da zabrani. A na kraju... Da naruža Kinu, Kinu je Rusija naružila, Koreju je naružila Severnu. A drugo je Kina, a drugo... Da, drugo je Kina. Ali... Kina je drugo. Kina nije imala tu tehnologiju, to je sve Rusija naoružala i Severnu Koreju i Kinu. I mora da im se suprotstavi na neki način tom zapadu. Jer to su kolonijalne sile koje su crpile samo bogatstvo od siromašnih zemalja. Ta Engleska, ta Francuska, to su sve bivše kolonijalne sile koji dan danas hoće da tlače narod i da uništavaju. Dobro, mi za njih, evo, dajde da ne idem dole, za njih 10 godina ništa nismo kupili ili 20 godina i ništa nismo dobili od Rusa, tako da nemojte tu priču da guramo jer nema tu, nema na kraju, na to ako i ništa postoji državna neka strategija, to je preko vojske, ajde sad da ne... Da, pa evo šta su... Ako je mi ogolimo nas dvojica, onda... 5-6 kamera tamo od ti koji su za uđubre, to je kupio od Ameriku ili je dobio na poklon. Pa dobro, kažem. Pa su mu i poklonili i kupuje belgijske puške tamo neke za neke vojne specijalne jedinice. Pa da su ali najbolje puške u svetu. Jeste, ali ja ka... Tu licencu. Dobro, a to smo dobili, a od Rusa nismo ni to dobili. Ajde to. A ono ništava,
Ali vi znate, ja sam u vojsci radio na američkim angericama, a nisam radio na ruskim sredstvima veze. Da, znate, ja znam ruski i američki generator. Pa. Ruski generator radi po 10 dana se ne pokvari, a američki dan dva i crkne. Znači, znam šta je tehnika. Neću o tehnici da pričam, nego sam još teo nešto drugo, ovo je samo bila replika jedna. Teo sam da kažem, juče sam čuo podatak, ne znam na kojim vestima je bilo, rano ujutro je bilo. Dnevno u Srbiji 4 čoveka izvrše samoubistvo. I u Nišu je juče bilo samoubistvo i ne znam gde sve. I je li to normalna država? Da svaki dan u jednoj maloj državi koja nema 5-6 miliona stanovnika nema. Ajde, neka bude i 7, ne znam tačno podatke, sve to se menja, sve manje i manje nas ima. Svaki godine 3-4 hiljade manje. Znači, po jedan grad ne staje. Je li to normalno u 21. veku da se ljudi svakodnevno u jednoj maloj zemlji po 4 samoubistva? To je zvanični podatak na televiziji, to znaju i ovi na vlasti i običan narod. Pa evo, 40 hiljada nas je manje i za glasanje u odnosu na prošlo glasanje. Ma da, ma to ništa njima ne znači. Da. Njima jednostavno ljudski život sirotinja ne znači, njima znači samo puni džepovi sa pare, da su i dalje oni na vlast i da dalje tlače i da se održavaju, da ih održavaju ovi zapadnjaci na vlast, da menjaju. Sad evo da vam kažem, Amerika može da kaže Dejan ima da bude predsjednik, Dejan ima da bude predsjednik. Znači takvi su ti zapadnjaci, to je sve. I oni ovde vode politiku preko ovih marioneta, ovo je marionetska država. Znači ništa države nema, koja ide samo silom na običan narod, a ona jedna četvrtina živi u bogatstvu, u blagostanju, u dobroti, njima je sve jedno ko će da bude. I predsjednik, i premijer, i sve živo. Dobro, Dejan. Eto, to je to. Umire srpski narod, znači ja vam kažem, umiremo. Od gladi, od bede, od bolesti, od svega. Od nemaština, od zelenaša, od sudskih izvršitelja, od toga. Eto, to su neki podaci koje sam hteo da vam kažem. Dobro. Pozdrav još jednom, gospodine Travitelj. Važi, prijatno se najbolje. Evo, čuli smo što kaže Dejan, replika na to, ali smo se na kraju svi razumeli. Sad kad se Todor javi, da kaže, nisam mislio to nego ovo, ali nema potrebe, razumeli smo se, dobro, ne treba fascinirati mnogo znanjem o raketama i oružju. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Centar sveta. He, pa gde ste vi? Radim. Jel da? Da. E, super. Mora da se radi, poljoprivreda neće da čeka izbore. Neće, ne, ako kaže krenete dan kasnije, gotovo, ako dan radije, gotovo, znači... A treba da se živi. Eto. Pa šta je sad aktuelno u poljoprivredi? Sad je setva i prskanje voća. Aha, dobro. Naš kraj, to je to. Ko je posejao, ova kiša dobra? Pa dobro je kiša. Dobro, e, super. E, sad moram se nadovezati na tvoju diskusiju. Hajde. Pa ne možda kažeš da mi nemamo žene koje su uspešne. Ne, nisam to rekao. Ja, jesi. Ne, ja sam govorio o ključu, znači, ne po svaku... I po ključu, i po svemu. E, pa, to sam... Evo, ja ću ti navedem samo 3 uspešne žene. Ajde. Neću više. Da. Predsjednicu Skupštine, Maju Gojković. E, super. Jedna od uspešnih žena. Da, jasno. Okej. Pa ne, bit ćemo ozbiljni. Jadranka Tabaković. Da. A vi ste to krenuli od manje uspešnika, e sad, ajde, koje finale? Sad ću moju rođaku Joksimović. A, to, da. Eto, zastupljeni smo u vladi, možda ih ima još, ne uzmem za zlo, jer ove ostale nisam zapamtio, a ima i ova Kori Udovički. E, ona će da nam zaprži čorbu. E, Kori... Ona, ja stalno postavljam to pitanje da li zna gde je Smederska Palanka, nikako da dobijem odgovor. Eto, to su 4 uspešne žene koje će Srbiju da dovedu do prosjačkog štapa. Srbe. A za njih će biti nešto treba. To su te stvari. Drugo, da poručim Dejan, evo ja sam uz Todora, da batalimo vojnu tehniku, da vidimo da preživimo, bre, ovaj narod. Vojska, ma nema više mi s kim da ratimo, mi ako ratimo, mi smo
mi smo postav obrali odavno. Gde vojska prođe, tu trava ne niče. I ostavimo se, mora da shvatimo, gde se dva diva ili dva bika biju, tu trava isto ne raste. Jeste, jeste. Da ostavimo i istok i zapad, da budemo sami u sebe i da radimo sa onima koji hoće da rade sa nama, i ako možda prežive ovaj narod, da nas ima što manje bednih. E, to je to. Drugu priču, ne znam, jedino da poručujemo narodu, neka razmisli i neka poručujemo, neka glasa za ovaj 6. oktobar, da vidimo ko su ti ljudi, šta će, da li možda uđemo i da probamo, da li možda promenimo uopšte ceo sistem. Ako ne možemo, tražit ćemo. Ako ne možemo, tražit ćemo. Da mi izvine Todor, Kuku, Todor, i Marko, i Janko, i Branko. Onda ponovo izbori kao u Italiji, pa ćemo valjda da nađemo. Da. Eto. Jer u ovoj situaciji sa ovim plaćenjima, recimo, struje telefona sa svim javnim preduzećima, i koja će ova vlada da proda nekom zapadu, ko će da uzima sa zapada, ili nekog njihovog menadžera, da bi oni posle uzimali glavnicu. Ja ne znam zašto se zlatna koka ili srebrnina prodaje, što bi rekao naš premijer. Nećemo pominjati ime. Nećemo. Budite pozdravljeni, tako da se čujemo. Hvala lepo i čujemo se i vidimo. Važi, prijatno, prijatno, prijatno. Evo, čuli ste što kažete. Lepo kaže, čovjek, daj manimo se više, ko je s nama, ko nas voli, ko nas ne voli, to nećemo otkriti nikada, znate, ko je sa nama iz interesa, ko, a kad kažemo interes, pa ne to da smo mi sada toliko značajni, pa kao da im je sada Rusima, da je sad ono drago što su s nama, nego oni se među sobom preko nas, nije njima sad, valjda nije Rusima krivo što je Crna Gora uvela sankcije, nego je to sad kako to da jedna mala Crna Gora uvede sankcije Rusiji, znate, a to je samo zbog prkosa i da bi napakostili ovom, što kažu ono, oni su već podelili se. Kao navodno, Hrvati pripadaju Amerikancima, ovi pripadaju ovima, ovi pripadaju oni, oni nas podelili već i, što kažu, ono, kao što je to nekad bilo. Pa nije ni posle rata, ni pre rata nismo odlučivali mi ko smo i šta smo, nego oni seli tamo i dogovorili se šta sa Jugoslavijom, šta sa ovim, šta sa onim. Halo? Halo, dobar dan, gospodine. Dobar dan, dobar dan. Ovde je vaša gledateljka iz Vlasotince, Slađana. E, kako ste? Dobro sam, što sam zvala malo pre, pre jednog mesec, dva za sina. Aha. Suđenje je počelo sad, tek u aprilu. A eto, vidite. Zakazano, ali pomoću tebe, gospodine. E. Puno vam hvala i lepo, mislim što lepo ste me savjetovali i sve, ali lepo je kad se ovo. Samo imam još jedan predlog, ako može da me saslušate. Evo, slušam, u programu ste, recite. U Titine godine su mi dva sina posle porođaja prodali. Kako to? Pa bebe što su prodate. Aha. Jedno dete sam rodila 79. 1. januara, muškarac, beba lepa, sve i rodila sam se sve lepo i odneli su dete i više nismo ni vratili. I molila sam doktora da ponesem to kući kad ovo ništa nisam ovo. Posle toga sam drugog sina isto rodila u istu godinu, 79. ali 1. novembra. Isto beba rođena, lepa, velika, krupna, odnešena i više ne vraćena. A šta piše tamo na izveštaju? Pa sve sam se kupila dokumente i tražila sam uporno i dobila sam. Rekli su mi, bila sam i u sudu Leskovcu, da mislim oni su i malu kilažu napisali sve, ali... Saznala sam da su deca prodata u Beograd, neki bogati su kupili i odškolovali, dali užom da meriju da rade. Oni su dva brata koji se ne znaju. Pa ništa. Bila sam ja i televizija Pink i objavljene priče i Dašenja, ovaj, nas je zastupao u Strasburje Slato. E sad su ne obećali da će da nas... Da
naš da te kancelarije dotvore da nidemo gore u Beograd da, negde da. Maja meseca, mm-hmm. ali vidiš šta su rade raspisašovi izbore i to jest. Se odu prop. I stade život zbog izbora. Stade sve, kao znaš Maja da nam to omogući, jer ja sam sve papiri uzela. Mm-hmm, mm-hmm. Sigurna sam, naš, išla sam na sve sigurnosti. Mhm, mhm. I tako da, ali ništa ne vredi. Jeste član tog udruženja? Jeste. E, pa to. Pa vidite, ali znate šta, vi ste uporni mnogi, ali ima roditelja koji su digli ruke od toga, znate, i prihvatili su ono što im pišu u onom šturom izveštaju, znate? Da. E. A oni pišu šta im, kako odgovara. A tu nije bilo uključeno malo ljudi. To je moralo da bude, znači, od babica, lekara, do matičara, znači, tu je veliki lanac prevare bio uključen, znate? Pa da, ja sam pre neku godinu otišla u Leskovac, tražila sam izvod, ili imam ćerku i sina, znaš, ali da. Iz ova dve decu. Da. I rekla sam, treba mi papiri za invalidsku penziju. Da. I oni su tražili u knjigu umrle bebe, nema. Mm-hmm. U knjigu žive bebe, primljena sam, mm-hmm. porodila sam se muška beba i svaki trag se gubi. Mm-hmm. Pa jest. I tako da, saznala sam i sve, ali ništa ne vredi, toliko sam bila, mislim, sigurna da će ove da otvore, da... Mm-hmm. I obećali su nam, mm-hmm. da će nam pomognu. Imamo mi advokata u Beograd... mi smo negdje oko 5000 majke. Znam. Ali ne znam sad kako će se rešiti to maja meseca, treba vajda da... Jer, zna sad ko će i dođe ovaj, znate šta je tu problem? Što oni hoće da idu samo na neku vrstu nadoknade, ali vi ne tražite novac za vaše bebe, nego tražite istinu o bebama. Ma ja hoću istinu, pa normalno. Mislim, ja sam i pola valid. Tačno. Da uzmem novac, nema problema, znaš. Da. Mene i tako, jer meni ništa ne vredi, ja yes. ne mogu ti ljudi da uzmem decu. Mm-hmm. Znaš, htela bi samo da ga upoznam, da ga vidim, ali ovo me drugo spreči sa svog sina što ima teške povrede i samo to lečenje, mm-hmm. znaš, njegovo i to, da. Znaš, idema. Da. Tova, ja bi gi, da gi sad sretnem, ja bi gi poznala. Pa verujem. Ako su jaki stresovi, mm-hmm. to je jako, ali šta da radiš, sve što to kažete... je. Imamo mi advokata Skugas, naš imamo ni udruženje, ali ništa ne vredi. Ovaj, jedino što je u celom tom slučaju, što bi možda bilo dobro, je to da su deca živa i zdrava, pa sad ovaj... gde žive, s kim žive, kako žive, razumete, to bi, aj sad to moramo da se dokaže, ali najgore varijanta i još da nisu stvarno živa i da su van zemlje prodata, to je... Pa ne znam, meni je tako rekla žena, kaže, ja zvala mi telefonom i rekla, kaže, ja ti javljam, kaže, nemoj, kaže, da tužiš niko, kaže, jer su ljudi bogati. Da. A kaže, savjes me griže, mora da ti kažem. Mhm. I rekla mi, ali su pomrli i doktori i babice ti koji su, ili su 37. godina. Kako su ta deca... Ne znam što da vam kažem, pa zar toliko ima napuštene dece i to ko da mora da se ide ovim kriminalnim putem, a može da se usvoji dete sada gde god hoćete, što mora da se ovaj... putem kriminala to radi, ali ne znam šta da vam kažem. Ma da, gospodine, ja vas razumem, da. Ali preko ovo kad uzneš dete, sutra dan sazna. Mm-hmm. A ura ovo ne zna. Da. Jer ono se preko noć proda, mm-hmm. i kupi ga, unese njegovo prezime, ime mu da duni, nam ne su ni dali ime da im damo. Jeste. I tako jedino, da, mi zovemo da. Stalno gore ministarstvo, da. Ali ništa ne uspevamo. Tačno. A eto, dobro je što ste uporni, ja se nadam da ste u svemu, u životu tako uporni, pa ja se nadam na kraju da neki rezultat mora i da postoji. Ma ja nadam, znaš, da ovo bar bilo koliko, mm-hmm. da ovo i da saznam, mm-hmm. znam, mislim, ali da bez da ih upoznam i bilo kako, ako će ti ljudi da im kažu. Pa normalno. Ja to samo molim. Eto. A drugo nikog ne bi tužila i ovo. Da. Samo oni da im kažu ili ni on druše ne može ni da saznaju. Što kažete, još i da se zahvalite, a ako su vodili računa o detetu i to na kraju vidite vi, ništa nije
nedostižno, tako da verujem da će i to da jednog dana da se rasvetli. A daj prvo, drugo, znaš, to su dva brata, moja se sutra dan unučić i uznu. Pa jest, jest. Mislim, moja unučić i njihova deca, bre, mnogo je, za to me mnogo boli, mnogo je bolni udarac što deca ne znaju sutra dan, što se kaže, braća od čičevi i ovom od uznu. Da. Dobro. I tako da, gospodine, to sam htela da iznesem drugo. Bilo ko da dođe, nema veze, nisam protiv niko, ni jednu stranku. Sigurno. Eto šta je se radilo u Titino vreme, a tada pa i ne pitaj. Pa sigurno. Eto, pozdravite sve tamo u Vlasotincima. Pa... Dobro, gospodine, puno vas pozdravljam i puno vam hvala, i ga mi tu pomognete da... Važi, važi. Dobro, doviđenja. Prijatno, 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 prijatno. Samo vas ja pratim, ako nema muju, ja uveče. E, pa sigurno. Važi, pozdrav za sve. Prijatno. Doviđenja, doviđenja, prijatno. Evo, vreme je za u našu običajnu pauzu, poštovani gledalci. Idem malo i da vidim kakva je atmosfera na polju i vraćam se brzo. Evo, poštovani gledalci, ponovo smo zajedno. Napolje 14 stepeni, rekli su do 17-18, ali tek od sutra možemo malo da računamo, mada vidite, kažu tek malo do četvrtka, od četvrtka opet malo prohladno i ceo april će inače biti takav promenljiv, ali dobro, navikli smo mi na te nagle promene, pa ćemo i to da izguramo. Halo? Dobar dan. Dobar dan. David. Jeste, izvolite, odakle zovete? Ja trenutno zovem iz Grdenice kao Juzak. Be se spremate tamo nešto, otvarate? Da sam zato zovem, ja od mog prozora gledam vazdušna linija, autoput mi je na 500 metra, ja dinom gledam. Pa je završeno to? Nije ništa, tek sad čuje se neki istrobavanje mikrofona, 1, 2, 2, 3, tamo. To, aha. Kada su zastave, na sam strane, pred drugu tu, vidim pozicija, ja dvoga ne gledam. Pa će ti... Pozicija, neće autobusi ne dolaze, ja ne znam koliko je sati, ja još nema ništa. A će ti idete vi da mašete tamo? Ne, ja od moju trasu gledam. Da vam imate... Dvoga ne gledam, neće vidim šta da mašete. I dobro, šta se to otvara? Danas, a ne znam koliko sati, vidim samo napravljena dina na autobus, stavljene zastave grčke, naše. Ja gledam Bogorom od prozor moj. Aha. Pošto mi je to tako preko na 500 metra vazdušna. Da. Pa da. Nema da kada mašemo više, dosta maha. Aha. Kada smo dosta, pa ništa. Pa dobro, dobro. Ne znam šta bi ja išao tamo, šta mene ide na od toga. Dobro, mi je loše to autobus. Da. Šta se otvara to, što mi se čekaju 26. Pa jeste. Vi sad se, Boga mi, u ovom mesecu imamo... tolih, ne znaju gde će pre. Eto. Televizije ne može upališ, gledaš. Ja kažem, jedan program, jedan turska serija, ovamo realiti, učiš realiti, sve realiti. Da. Eto, juče smo ovako baš imali, ali dobro, kažu nije im stalo do vlasti, nije ovo, ali Boga mi ne daju vlast. Još i repriza da vas ima zvučiti. Da, pa kako da nije, kako da nije. Teo sam da kažem malo prosto što vrlo iz Dačića. Taj čovjek je dvoličnik. Jeste, njegova stranka još 90-ih i posle svi izbori potencijala socijalna pravda. Koja pravda kad mi gledujemo socijalna pravda? Kaže, nismo, da, ono najbolje kad kaže, nismo niko ništa uzeli, nismo ništa odneli. Pa ko je nosio pare u Kinu i na Kipar i na ovo nego oni? Nisam gleda ja i vi. Da bome. A upravo se zaključuju, kao sad posebno idu da bi prevarili naroda, opet koalicija sa Vučićem, to je isto. Jeste. A socijalna pravda nigde ne postoji u ovoj Srbiji. Tačno. A oni upravo pričaju, socijalna pravda. A što se tiče ove uspešne žene, kao malo prošto je rekao, gospodin, pa imamo mi dosta i trenici, imamo uspešne žene, imamo
Panica Đukić Dejanović, pa jest. Šaumićka, to su sve uspešne žene koje su, ne znam što da kažem. I dalje su uspešne. Dragica Nikolić, ona je uspešna. Jeste, aha. Tačno, pravo... Vidim što je gospodin, ne znam iz neke organizacije, ne znam koji je taj gospodin pre vas. Aha. Koji gospodin? Alo. Da, slušam, koji gospodin? A da, evo stigo mi je gost, ovaj, pa čeka strpljivo dok mi... Nema problema, ja neću više da... Pa nema... Drugi dan, samo zbog otvaranja ovo što se trenutno dao. Aha. Da se prenosim jednog dana. Važi, vi ako saznate neke detalje, javite nam se sutra. Važi, hvala. Važi se najbolje, Grdelica. Grdelica, da vame, dobar dan. Osim Mića Radisavljević. Trener, orijentir kluba Jasenica u Smederskoj Palanci sa posebnim osvrtom na veterane, je li tako? Vada, normalno. Najavili ste ove nedelje gde ćete učestvati na takmičenjima i kakve nam vesti nosite? Pa bili smo, bilo je dvodnevno takmičenje u subotu i nedelju, memorijal Saše Palinkaša, to je memorijal jednog našeg takmičara iz Neština koji je tragično nastradao i ovo je drugi memorijal koji se održava u Novom Sadu i u Vrdniku. Naša ekipa je prvog dana bila brojčano dobra, 11 takmičara, da bi drugog dana bilo samo nas četvoro, a sa biranjem rezultata prvog i drugog dana dobili se pobednici za medalje. Kako ste prošli? Da, kao i obično, sam vrh. Ja sam zadovoljan, naročito sa mladim ovim takmičarkama koje su osvojile u kategoriji 14 godina devojčica Sofija Banković je bila prva, a devojčica do 16 godina sve tri naše takmičarke zadovoljile su prva tri mesta. Također Nikola Talijan po običaju je bio prvi, zatim Uroš Flajić je bio treći, ja sam bio treći u sprintu, to je bodovalo se za prvenstvo Srbije u kombinaciji, tako da je naša ekipa osvojila preko 1000 bodova i to je dobar znak da ćemo pokušati i ove godine da osvojimo. E se ti bodovi sabiraju na kraju godine? Na kraju godine se sabiraju i proglašavaju se pobednici. Znamo da je prvo mesto rezervisano za pobedu iz Beograda, a za drugo mesto borimo se mi, bori se PTT, bori se Koponik i Novi Sad. Mi za sada dobro napredujemo i sasvim je dobro. Drugog dana je bilo takmičenje u Vrdniku, srednja distanca, 4 takmičara je bilo i mislim da smo baš dobre rezultate postigli. Mika Stanojković, Radovan Marković i doktor Goran Bogdanović su zauzeli drugo mesto, ja sam zauzeo prvo mesto, tako da u ukupnom plasmanu ja sam osvojio zlatnu medalju, Mika Stanojković srebrnu, a Radovan Marković bronzanu medalju. Što je interesantno, imali smo i jednu novu takmičarku, to je Anđela Marin, drugi put se takmičila i osvojila je četvrto mesto, što je važno da je prošla stazu i da je imala vatreno krštenje. Tako da smo, ja sam potpuno zadovoljan. Eto, videli smo da doktoru Bogdanoviću bolje ide orijentir nego politika, a ovo je neka ostane u tim vodama. Pa on je stari orijentirac i sada ponovo se reaktivirao i baš bilo je sasvim lepo, mnogo lepo je druženje, bilo naročito u Vrdniku, termalna voda, onda imali smo izvanredno gazdu gde smo stanovali, s njim smo bili kao kod kuće i on je jednog momenta kaže, ako se ne osjećate kao kod kuće, kupite prnje podmajite. Tako da kaže, stvarno je bilo izvanredno. Pa kažu, uopšte ta takmičenja, posebno ta vaša takmičenja, u stvari zaboravi se brzo, nije lako, staze mogu da budu i teške, znamo i ovo ono, ali se sve to brzo zaboravi, novi prijatelji, novi drugovi. Ja znam, na stazi smo mi rivali, ali u privatnom, ja sam najbolji drugar sa ovim mojim konkurentima sa kojima borim se na stazi. I na stazi ja uvek hoću... Oni mogu samo motiv da vam budu. Da ih pobedim. Ja sam recimo... Prvog dana sam ja napravio jednu grešku, stigli su me i ja nisam mogu više da, jer to je sprint brzo, ali zato drugog dana sam ja
pobegao ovome drugo proplasiran, tako da sam ga... Pa tu stvari i jeste kod veterana i što kažu Oro, da se jednom drugome uoče te greške i da se tu odvoji čovjek. Inače, ovako je... Drugo što bih hteo da najavim, a to ćemo malo i kasnije, malo više da pričamo, to je, znači, iduće nedelje smo mi domaćini u Topoli, imamo prvenstvo države u miksovanoj štafeti, to znači dva muškarca i jedna ženska, imaćemo tri kategorije, znači pionirske kategorije do 15 godina, seniorske kategorije od 15 do 45 i veteranske kategorije od 45 pa na više. I tu moram sad da vas pitam, vi stalno govorite, mi imamo puno prirodnih, da kažemo, uslova za orijentir takmičenje i što ja znam. Međutim, vidimo ovo sad, kaže, mi smo domaćini u Topoli, pa smo bili velikog međunarodnog takmičenja domaćini na Kopaoniku. Ajde, znam da vi nećete da mešate tu ni politiku, nije važno. Mogu. Ali zašto nikad mi nismo u Pananci da to, a imamo sve uslove, čak smo... Ne. Jesmo, ali... Vi grešte, mi smo puno puta bili domaćini u Pananci. Ali sada, ali... I na Mikulji, i na Kuljskom jezeru, i na Kiseljaku i u gradu i na koloni i ovamo, međutim postoji jedno pravilo da na jednom terenu je može samo dva puta da se učestvuje, pa onda posle toga ješ upoznao da stavljaju, ali šteta, recimo mi na Mikulji sad kad bi imali takmiče na Mikulji, mi bismo morali potpuno novu kartu da radimo. Posečena šuma, šuma je posečena, ne da je posečena, nego unakažena. Takođe, na Kudričkom jezeru dosta toga, taj deo šumoviti se ne održava, tako da ima mnogo trnja, mnogo neki prolazi koji su bili, sad ne postoje, neke staze koje su bile ne postoje, jarkovi, rupe i to. To je interesantno, ovi ljudi kad su bili, kad su govorili o izložbi pasa, malte ne, sad svi koji hoće da budu domaćini ovde, morali bi pre toga da rade akciju, znate, oni sami čiste Pananački kiseljak da bi održali izložbu pasa. Vi bi morali u tu stazu koja je bila započeta na jezeru, u Trim stazu, morali biste da je obnovite, da više i ne postoji. Samo obična staza. Ja samo dovoljno što da kažem, mi imamo ideju, pošto imamo kartu Kiseljaka, imamo kartu Mikulje, imamo kartu Kudričkog jezera, imamo kartu Palanke i kartu Kolonije. Znači, mi ćemo jednog dana da spojimo sve te karte, da taj teren, i onda ćemo da napravimo jedan ultra dugu stazu od 15 km gde mislimo da pozovemo i ljude i sa strane i poslove naše domaće i takmičare i da napravimo stvarno jedan spektakl u Pananci, ali to je o tom potom. I samo još da vas pitam, je li ima nešto ove nedelje, iduće nedelje? Iduće nedelje, kažem, prvenstvo države u Topoli, a onda posle druge subotu i nedelju imamo na Komenskim planinama dvodnevno takmičenje. Hvala, želim da skupite što više bodova, postalo kao u tenisu, skupite bodove. Recimo ove male devojčice i Nikola, oni će najverovatnije na kraju godine da budu prvaci države u kombinaciji. Imamo pojedinačno prvenstvo i tu će verovatno da budu prvaci i na kraju klubski će da budu visoki. Evo, hvala, čuli ste, poštovani gledalci, kad bi u Pananci sve išlo kao u Orijentir klubu, daleko bismo dogurali, ali dobro, neka se uče malo, tu je, šta ovde pobeđuje, vidite, upornost, tako, to je želja, snaga, želja, upornost da se u određenom momentu nađe najbolja varijanta i da kažem, roditelji koji su ti koji finansiraju. Jeste, odlazak, džeparac. Da njih nema, ne bi bilo ni da. Ali ljudi su shvatili bolje da ulože u svoje dete, da idu u prirodu, da se takmiči, nego da ga prepuste u ulici, onda bi tek bila katastrofa. Hvala još jednom. Evo, čuli se. Vraćam se vama, poštovani gledalci. Javite se. 026 319 990. Evo ga. Telefon, da vidimo. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Radni dan. Jeste radni dan, Pančevo. Šta ima u Pančevu? Hladno.
i nisam uzao na vreme lek juče dodati da se ugušim. A eto vidite, a te promene osjećate, ali da? Ma, vidi, da. Jedva sam srce mi, nisam mogu da dišem. Pa verujem. Dok to deluje, to kaže, zavisi lekar, kaže, zavisi od bubrega. Dok izbacite tu vodu i to. Strašno da vam kažem. Pa evo je. Da vam kažem, gospodine Travica. Da. Neko je rođen za politiku, znate. Neko je. To voli, kao hobi. Ja sebe sam otkrio još kad sam imao negde 15-16 godina. Kad sam uporedio šta sam učio i šta doživljam kad sam počeo da radim. Da. Da su to dve stvari, ono što smo učili u školu i ono da. U privredi. Šta smeš da kažeš, šta ne smeš da kažeš. Mogu da te odvedu s posla u MUP, mogu da te odvedu na Goli otok, razumete? Zbog tog jugoslovenskog projekta. Pa sam čuo da su u tom jugoslovenskom projektu mnoge porode, žene, supruge, rođaci ostali bez svog najmilijeg, jer je on zbog tog jugoslovenskog projekta nešto što je rekao išao u zatvor. I nije se ni vratio iz zatvora, razumete? Dakle, to su ljudi koji su sprovodili jugoslovenski projekat, a sad se, da ne kažem, kaju. Pa i to je jedan zločin bio, razumete? Pa kako nije? I to je zločin sa onim zločincem koji je napravio tu Jugoslaviju. Počeo od Čerčila pa do Josipa Broza. Znači, neko je bio, učili smo da budemo čutolozi, ali smo plaćeni čutolozi. Neko radi u Tanjug, neko radi u institutu, Šeširić na kockice i Volkswagenima i mantile, razumete? I lepo mu je. Ta slika je meni ostala, razumete? Da, da. Kud je krenula sad ova naša diplomatija? To se sve zna, da li je to Evropa priznala? Da li je to ona Evropa, posleratna i ova sada? Gde je genocid izvršen? Ko je stradao u tom genocidu i sve? A sada, odjednom sada se to, ne znam koliko ćemo mi imati štete što mi živimo ovde, ali koliko će imati štete oni što ostali su tamo da žive. Jasno. Na tom delu Hrvatske, razumete? Treba misliti na sve. Mislim da ova diplomatija, da vam kažem, vodi nas u pogrešnom pravcu, ta tvrda politika, ja nemam šta da razgovaram sa njima, ja sam s njima ovo i ono, mi moramo da razgovaramo. Dok god smo živi moramo da razgovaramo. I treba razgovarati. Ako se tako prekida i ako tako odjednom, onda to, jer to je ipak masa i masa, to su dve mase naroda, razumete? To su dve države. I sad da vam kažem, išli su iz Pančeva, ova Joksimovićeva što vodi Pink, je postavila Vučiću pitanje, on izbegava pitanje. I tog izbegava što on postavlja pitanje, i ona žena više nije ni postavila. I tela ga zove sandviče s kurzije, u Novom Sadu, Panču, jer se uveličavaju ti brojevi. Tako da su dečarci ovde iz Pančeva išli, kažu, ej, ja pitan kako u Novom Sadu, kaže, lep Novi Sad, šta ste dobili, sendvič, pivo, kaže, tamo išli. Pa nismo, kaže, ni učestvali nešto, kaže, išli smo da se provedemo tamo, našli neke drugove. Ispričali se u Novom Sadu. Kaže da je jako puno registracije i nisu iz Novog Sada, što se obistinilo. Pa jes. Razumete? Pa jes. To je putujući karavan. Da, da, da. A on to neće da kaže. Pa evo sad čovek se javio iz Grdelice, kaže, evo, pristižu polako autobusi i to za današnje otvaranje te da... Putujući karavan, kaže, ne znam, po 4-5 autobusa idu iz jedne opštine, neka sela i tako dalje, idu za... Idu za sandvič i to im je plaćen put, ako to plaći, kako će da plaći biti na kraju, ja ne znam. Pa ništa, to je kao ono što je Mrkonjić naručivao posle onoga po firmama prozor... Pa je u Romi za glasanje, posebno što je bio dan na Roma, ali da se podsete da je Vučić njima zatvorio granicu, da ne idu tamo. Pošto je rekao tamo, kaže, vi njima, Nemci, dajete njima pare, koliko ovde ima malta ne jedan profesor. Da, da. Razumete, a to je ovaj Nemci kažu, pa to je pomoć za sve koji dođu. Jasno. Nije to samo za tako da i dalje idu. I interesantan mi je onaj Rom bio, to je na prvoj televiziji, prva televizija, mislim, prvi program ili prva, ne znam, kad su prikazali onog Roma, a on sladak, onako, mislim, kaže, kakva emancipacija? Mi Cigani ne volimo da radimo, ni da imamo nekog šefa. Sami sve radimo. Sam, kaže, volim da budem gazda, sam da radim. I kaže, ovo su sve priče. Mislim, niskan Cigani. Da, da, da. I možeš da emancipuješ možda 5%, 4%. Ja kad vam kažem da je kod nas od 5.000 radnika u istoriji firme bilo svega 7 Cigana koji su
dočekali penziju i radili, razumete? Da, da, da. On voli da zaradi za jedan dan, da bude svoj gazdi i da radi dalje, razumete? Da, da. I da ne rade, rade, ali da, kad ti njega staviš sada na tu liniju tamo proizvodnu, pa ga pritisneš, pa da. Neće da rade ni Belija, neće ni Cigani, razumete? Ma da, da. Stresan posobe. Da. On je ona žena što kaže, ja radim kući, hranim ovce, ceo dan radim, pa znate šta, minuta radnje u preduzeću, sasvim drugačije nego da budeš svoj gazda pa, kući. Pa znate šta je najveći apsurd bio kod nas? Da nam upravo Romi rade isključivo u gradskoj čistoći, mislim, to je. A zašto je morao samo Rom da radi u gradskoj čistoći? A to, kad pogledamo, najneuredniji su oni u svojim dvorištima, znate, on će da ti brine kao o gradu, mislim, to je stvarno... Eto vidite, kažem, koriste se tako razne situacije u te političke svrhe, a u stvari to nije tako u praksi i nemoguće da svi mi gradovi sada očekujemo sada i ako dobije Vučića, kažem. Nemoguće, ali juče u Panču prikazali tursku kaldarmu, 300 metra ulica, skuplja se voda, kolera, komarci, razumete? Da. Kaldarma, molim vas, kaldarma, ne možete da vozite bicikl, ne možete ništa. I sad vlada će da im obećaju da ako glasaju da će napraviti ulicu tu. Ako bude. Mada Panču ima 1000 drugih problema, ne samo ta ulica. Ali hoću vam kažem da ovo što se sad to promoviće, kako je sve uradio, kako ovo, kako ono, kako sa Hrvatskom zatvara malte ne diplomatiju, zatvara vrata. Aha. Pa mi to znamo, a koliko se to prikazivalo za vreme Tita i šta je, da li je neko dobio batine, da li je neko bio u zatvor, da li je neko umro, da li te porodice sad mogu da tražu, pošto zločin ne zastareva. Da. Zločin ne zastareva. Da li ta supruga koja ima 80 godina, 70, javi se u ovu vladu, kaže, molim vas, zločin ne zastareva. Mm-hmm. Ja tražim osvetu za mog muža što je nestao, što je umro na Golom otoku. Da. Pa kažete za to. Mm-hmm. Ko je njega osudio? Ko je njega prijavio? Yes. Ko je čutao? Jer oni što je radio u Tanjug i bio čutolog, bio mirnolog i živao mirno i podoban sistemu i sad odjednom verovali smo jugoslovenski projekat, sad a oni su iz tog jugoslovenskog projekta upravo postali privatnici, da vam kažem. Yes. Obogatili se. Yes. Jer vidite vi koliko su te niti vezane. I dan danas. Koliko se to vezalo. Kako je taj kapital nastao? Pa nastao normalno kad on ima platu, da je za vreme Tita bio zaštićen ko beli mezec. Razumete? Jasno. A neko izgubio svog člana porodice, to vam je kao restitucija. Vratite mi, dajte mi obeštećenje za brata, imamo pravo. I to je zločin, ono što se dešavalo. Da. Ne može da kaže to je bio takav politički sistem. Mm-hmm. Neko u tom političkom sistemu stradao. Da. I naravno da ti preživeli traže i da nađu i čuvara ako mogu da ga nađu i koga je čuo i koga je tukao, ali su oni umrli jako puno, razumete? Jasno. I sad neko bi je hrabar da to, to je zločin, nema šta, to se zna. Mi smo ušli u tu zajednicu jugoslovensku i sada nam odjednom sadre našao se čovek da kaže niko pre mene nije valjao, uopšte, ni u ovim vladama, jedino ja hoću da okrenem nešto. Pa da vidimo, prijatelju, kako ćeš da okreneš, u kom pravcu ćeš da okreneš ovo što nam se sad bude dešavalo. Ali zato je mnogo bitno da vam kažem da se upravo ljudi za vreme njihove vladavine, kad se dogodi neki zločin i kada dođu izbori, takvim ljudima i takvim partijama mora da se zabrani delovanje bar 10 godina. Da li se, moja baba je nemica. Da. Ja sam moju majku pitao, Sabanije. Gospođa Ana. Ne. Što ti to ne kažeš tamo u firmi, ne kažeš bilo gde? Mm-hmm. Šta si preživjela na Banskom Grabusu? Mm-hmm. Kao devojčica od 5-6 godina. Mm-hmm. I šta si preživjela posle? Da. Što ti to ne kažeš? Nego si ušla u preduzeće sa pamukom da radiš, ostala bez noge, invalid, u prašini, a tvoji zemljaci, podružnice, Banije, Koduna, su čutali na debelim radnim mestima. Pa je. Pre 7 godina se javio gospodin, neću da vam kažem ko je radio na pasošima, na Banskog Grabovca i taj njegova majka je svu decu spasila u komšiluku, deco bješte odavde sa Banije, nikad ovde života neće biti. I oni su svi krenuli za Pančevo, za Zrinjevi, koje kuda. Da. I školovali se i neki završili, neki nisu, ali su bili beda uglavnom. I otišli su. On se sad javio, retko kad ja sam bre bio dečko i ovo, kaže on, moje mami umrla, mama, on je sad živ, ne znam. Ima neki,
šta da vam kažem, ako ste pročitali nekad kad idu ona slova mikser, montažer, Mrko Brada. Jel ti li znate odakle Mrko Brada? Ne. Sa Banije. A, sa Banije. E, njegov brat je jedan valjda zaklan, jedan je u Partizane otišao. E, to su te Mrko Brade. I Tarbuk Mile, tu ste čuli general. Da, da. Evo Tarbuk. Ja mislim da je to vezano. Znam ja više nego što da. Mnogi misle. Da, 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 da. Jer nema veze što je meni baba Nemica i što je. Što ima veze. Ali znam puno da vam to kažem. Može samo da vam koristi. Znači da... I on je, ona žena pomogla. I sad on pre 7 godina se javi preko telefona. Kaže, zovem Ivan iz Beograda. Ja mu nešto pričam, ništa se dešava. Zamislite, on bio u službeniku u MUP-u na pasošima i ovo ono. Kaže, joj, Jano, nemoj da nas neko čuje na telefonu. Da. On 80 godina. Da, ali da. Ali u kom strahu živi u Beorodu pre 6-7 godina. On, majka je mrtva, 4 godine, a on je možda sad još živ. 80 godina sigurno ima. Životopisac, ima i 2 brata. Da vam kažem, ali sad to revidirati i to sad Vučić, pa moji su zatvani bre tamo kad odem na Banski Grabac, ne mogu se začudim koliko Komljenovića ima. Da. Pa cijelo selo Komljenović je bre poklano, popaljeno. Da. Evo ih i Siska, evo ih i Ustaše za čas posla. Ali brini vato moj, oni u Srbima što je ostalo, nekih je ostalo i 10%. To se sad, tu brznju ponovo, ako se to za, ponovo zakuva. Ne znam da će Evropa da zustavi. E, moja dedovina, medak ne postoji više. Jeste ja sam na Velebi, travi se ja kao policajac tamo. Znači, nemoj da tražiš ovde nigde nikud vode, zamislite. Da, da. Ti si ušao u nijednu kuću. Da. I da sprečavaš drugi, da sprečavaš kao policajac ko će duđe u ovu kafanu, ne sme vojnik da uđe. Da, da. Ja mlad onako gledam, pa u kojoj državi živim. Je. Yeah. Pa kaže, ovo je sve ustaško ovde prema Slunju i ovo. Kaže, nemoj tu da tražiš vodu slučajno. Pa znam se kako je meni bilo, ona mlad čovjek, ja sam učio jedno, i vojnik, bre, policajac, i šta da vam kaže, mislim. A jest. I ko je to nas, sad smo mi obmanuti u slovenskom projektu, a neko je živao kubu Brešćino u Oju, bre, svih godina, i možda i hapsio i podkazivao i sve, da. Uz tu partiju. Imaju pravo da traže odštetu svi koji su izgubili svoje dedove na Golom otoku i po zatvorima iz političkih razloga. E, a zato, ste slučajno možda gledali Kesića zadnji u emisiju? Jesam. Jeste videli, da li ste vi nekada, ajde što kažete, nismo mladi, čuli više gluposti i to od ovih političara koje je uspeo da snimi? Jeste videli vi šta oni pričaju, šta oni čini? Da li se žuriše, ko je pod parom, ko nije, ja uopšte ne znam. E, a... Onaj, kako se zove, onaj Vulin. Da, da. Na tom brodu s Vučićem, što plovi prema hridima, jeste. Prema grebenima. Yeah. On stane na Jarbol gore i ne znaš ko, da. Pa ko sledeća vlada treba i da razgovara sa tom Hrvatskom. Da li će moći da razgovara, koliko će da otera, sad mi Tanja Mišćević očekuje sada da Evropa izvrši pritisak. Politika je to, da vam kažem, oni znaju šta se nama desilo ovde na Balkanu. Ja sam vama rekao, Evropa da je htela, bili bi istog dana primljeni i mi i Hrvati i svi bi, inače ovako su znali da ćemo mi pravoslavci da ostanemo na jednoj strani, da će katolici da prođu jer imaju ko će da ih gura. Sad su progovorili, sad odjednom i Vučići i popladi. Jeste, kako da nije. Znate koliko je popljeno, bre, ima nas rasutih ovde. Ja tamo sam bio svega 5 puta. Kad sam vidio neke stvari, rekao, nema struje 66. i 7. godine, da čovjek se polomi, ima zdravog života, ima voćke, ima krave, ima sve. Stvarno, i taj narod je mogao da živi bez fabrika, koliko je sposoban. Jeste. Ali Tuđmanu je to smetalo. Oj, kako da nije. Nije bilo fabrika, zamislite, sve su imali. Isti su bili Milošević, Izetbegović i Tuđman, a ispade samo Milošević bez veza, ova dvojica ispali heroji. Eto. Pa dešavalo se svašta u Čutološki, brate. Pa da, da. Pa Milezara Sisa, kaže, poginao neki čovjek, kaže, da. To su namjerno, kaže, Hrvati, zamisli, ne znam koja, 60 i neke da, godine. Da, da, da. Razumete? I to se prečutkivalo se, bre, bilo je zločina, mrtvi u vozu, mrtvi na kolodvoru, razumete? Jeste. I sada, čekaj bre Vučić, ima neko ko još više zna od tebe, bre, pa nisi ti. Pa tebi majka, o njemu ako nisu pričali, su mu pričali. Pa su radili na takva radna mesta, pogotovo Čutološka. Sa dobrim platama, brate. Jeste.
može za sve, razumete, ali kažem, to je jedan sistem bio, sad jugoslovenski projekat je propao, nisu propali oni, oni su napredovali za vreme Tilet, napredovali, nisu oni nazadovali. Da. E, da. Do. E, stavi se, važi, ali niste možda upoznali. Neki sam vam podatke ja rekao, možda izbog gledalca, da, vaših, da ne pričaju posti i tako dalje. Hvala lepo, hvala. E. Čujemo se, prijatno, prijatno, prijatno. Eto, vidite, poštovani gledalci, neke stvari, ma koliko se mi trudili da saznamo, eto, vidite, uvek ima nešto novo i to i jeste ovaj čar i ovog našeg druženja, jer ima ljudi kad tad progovore, ako ne, ono nekad bilo u cara troje na kozije uši, a ovo je sada... Ako hoćeš da kažeš neku tajnu, to smo mi, evo pa, i nije važno posle koliko godina. Ja možda malo da se javim i da, teo sam nešto da kažem oko ovih izbora, ali kasnije. Halo? Halo? Da, dobar dan. Gospodin Dravica. Ja sam. Maksimović ovde. E, pa dobro da jeste vi. Radi se, a, nema, arbajt. Pa šta ima na ovo, vidim ovaj, vaše kolege ovde su već stigle, iz Augsburga, vas nema. Pa ne, ja tek tamo najveće na pogude mogu. A, eto, vidite, pa, dobro, šta, sa ove distance, kako izgleda Srbija? Sa distancu iz Nemačka, da kažemo. Pa znam. Jedino što moram malo na poslu da se razmišlja. A, znam. Znači da sam tu trenutno, inače ovako, uopšte me Nemačka ne zanima kao Nemačka. Aha. Ja imam nekad se šalim sa mojim drugarima, prijateljima, kao mi se raju sa nedobnih stavanke. Kao... Znaš, ti te pričaš protiv Evrope, a kao radiš u Nemačkoj. Pa znam. A rekao, šta, znaš, kao, šta se boniš onda? A rekao, ne bonim se, pa znate, rekao, zašto se napatiš u Nemačkoj? Oni kao, zašto? Rekao, da im napatim, rekao, ratno oštite, rekao, ja da sam ostao ovde, radio bi, rekao, za 200 evra, rekao, bio bi njihov rob. Da. Samo radim za 2000 evra, od 1500 do 2, zavisno, kad radiš, i koliko imaš ovaj, ja pošelja 200 evra dole, 300, 500 u Srbiji. Jeste, i kad ne... Pa će vratno oštetu. I kad ne samo to što pošeljete, nego posle kad dođete potrošite 2-3 plate. Pa plus, to me računam. Pa to kažem. Eto. I onda oni samo onako gledaju me bledo, znaš, kada dete i toga, kada se ti. Lepo. Dobro, šta ima ovako kad ne radite, šta ima novo? Ništa, evo pratim ovu vašu situaciju, vašu našu. Da. Ne znam više kako da je nazovem. Gde god da se nalazimo. Jeste. Jer naša matica je, zna se gde je, nije ovde, nego da u Srbiji. A jutro sam baš rekao, ne znam, jer tamo, ovih prethodnih izbora. Mnogo se govorilo o dijaspori, a sada nešto se ne pominje uopšte. Imate vi taj utisak? Pa, slušajte ovako. Ovo nešto se slabo čuje, prekida nešto, da li vaš telefon ili... E, baš se ništa ne razume, znate. Imam 3 ili 4 otvorena biračka mesta za kompletnu Nemačku. E sad, zamislite vi čovjek koji živi 300-400 km od ambasade neke ili konzulata, znači on mora da upali auto da ode 400 km da bi glasio i da se vrati. Jeste. Pa ništa, vi ovde imate... Na svaki način gledaju da dijasporu isključe izbornog sistema, ali tako su im pare dravi kad time jedno 30 milijarde tokom godine. Pa to pare, kaže, može, ali glas nije uputno. Ne, mi ne znamo, pošto su mi zagruđeni ovamo u Evropi, pa ne znamo šta je bolje srpskom narodu dole. Jeste.
Pa dobro. A što se tiče Vučića, slušam, gledam, posmatram, ja ne mogu da verem, pazite, svi ovi izveštači, šta ti ja znam, ovi analitičari, da. Onda onaj seksi Vučićevi, šta ti ja znam, znači on ima 50% podrške, 52%. Da, što se njih tiče, da, što se njih tiče, izbori su završeni. Da, ali samo jedno činjenicu, dokme da prišati malo svojom glavom. Jeste. On ima toliko podršku. Da. On bilo da ima toliko podršku. Bio je, znači, matene u svim većim gradovima. Pa u tim većim gradovima ima verovatno preko 100.000 stanovnika, je li tako? Da. Da. Negde više, negde manje. Da. Ali tu se vrti cifre. U proseku, da. A on... Da, baš tako. Da. On mora prvo da autobuse postupina kao autobusa da bi pravio masu da bi medijski bila da poviše mase koja ne podržava. On ima 52% ili 55%. U svakom gradu bi se skupilo onoliko koliko on dovede zajedno sa onim autobusima. Oj, Maksimoviću, pošto nam je nešto loša veza, nešto, znate, ne razume se baš sve što pri... ili ćete vi morati da promenite telefon ili da ga punite redovno, nema treće. Ništa. Hvala, razumeo sam vam šta kažete. Ja vam kažem, ja sam se uvek divio ljudima koji rade... bilo gde u svetu, normalno, ja znam da biste vi, i bio sam naime prisutan i gledao sam da se naši majstori ljudi cene svuda u svetu, ali što znači da... Jeste. Dobri su majstori... Svugde se cene, samo se ne ceni od nas. Jeste, baš tako. Dobro, ova naša industrijska škola u Palanci je izrodila silne majstore koji su završili u Švajcarskoj, Nemačkoj i mnogim drugim zemljama Evrope, tako da znam sigurno da su bili sposobni i da su školovani. Nažalost, više takvih škola ovde nema. Eto. To je se namen odrazilo. Jeste, baš tako. To je se namen odrazilo, jer lakše se manipuliše sa... Ja moram tako sada kažem, mada mi je glupo da kažem tako. Lakše se manipuliše sa prostim i neškolovanim. Jasno pa. Nego sa školovanim. Pa zašto su svi koji su nas kroz istoriju pokoravali, gledali da unište škole i šume? Znači škole da budemo glupi, a šume da se ne bi sakrivali u šume. Razumete? Evo čista činjenica... Evo, da se vratim samo 10 godina unazad. Da. Nekada su nama heroji bili Obilić i Lazar, tako. Da. A danas su nam Kristijan i Arkanje. Jeste. I... Starlete, ove današnje, kako da ih nazovem, Starlete, to je izmišljena reč po meni. Ma da. Da kažem kurve, Starlete su otisnule majke Jugovića i Milunko Stavić. Jeste. Pa šta, znači kurva i lopov su se snašli, pa se sad zovu biznisne ili starletaju. Ili klaberke, ili ne znam kako već ih sve zovu. Da, baš tako. Neverovatno. Pa, ali sve potiče, kažem, od ljudi, evo, pratite kakve izjave daju ovi, nazovi, političari, i oni otvoreno kaže, pa šta, kad ga pitaju, pa zašto godinama hoćeš da budeš u vlasti, pa kaže, ja sam rođen za to, evo, kad gledate ovog Ružića i ovoga, svi oni, znači, nikad nigde nisu radili, samo su bili u partiji, i eno, vidim, puše tompuse, piju viski, voze ih druga ko, oni spoja kola i ne voze normalno. Pa ne znam šta da vam kažem, valjda će nešto... Evo, jeste gledali u subotu, kad je već Vučić bio u Boru? U Boru? Da. Pa ja ne znam kad je tačno bio, znam da je danas... U subotu ili u petak? Da. U subotu ili u petak je bio. Zamislite, ja ne znam da ste videli taj snimak na postavlje na YouTube-u. Direktor Bora
kačio je na privatnom vlasništvu, to je firma neka, na privatnom vlasništvu. A, da, na znam. Čekaj, pa ste vidjeli ono ponašanje, jer ono ponašanje jednog direktora ili visokog funkcionera u hoštaplerskoj stranci, zvanoj Srpska napredna stranka? Jeste, jeste, jeste. Jer ono ponašanje? Ma ni, ali pazite, to ide sve sa Aminom iz vrha. On, to nikome ne... To, na što liči ono? Pa normalno. Ako Vučić kao ne znaju. Da, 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 ma de ne zna, pa hvala Bogu da zna. Eto. Pa mislim, strašno je. Strašno. Ono sam ne ponašan, ja mislim, pazi, svaki nepisven u mom selu, nepisven, ima ovih starih ljudi, šta ti ja znam. Znači on kaže, dobar dan, doviđenja, kako ste, šta radite. Da, da. Ja ono još nisam čuo od direktora da se onako ponaša nekoj. Jeste. Strašno. Pa ste videli, vi ne gledate tamo u Nemačkoj ovu emisiju 24 minuta sa Kesićem, šta je sve snimio i kako se ponašaju pojedini predsednici opština, pojedini direktori, pojedini ministri, pojedini ovi ljudi, pa ne možeš da veruješ, ne možeš da veruješ. To je ono što smo mi izgubili, ali u suštini i mi smo krivi. Pa jesmo. Narod mi smo krivi. Jesmo. I mi smo delimično krivi što je takva situacija tamo. Tačno. Mi stanemo, ja lično ne. Ali neću da lažem, u početku jesam, ali kad sam vidio one bljuvotine i one gluposti, meni je počelo da bude muka. Pa jest. Ono muka kad samo pustim na taj kanal. Tačno. Ne znam, ja sam su... Zamislite, ovi što prate, što gledaju, što moje sestra ono prati, te realite i šta ti ja znam. I koliko puta ja na kompjuteru sedim i volim da pročitam i knjigu neku i da sam nešto od istorije. Ili kako se živi tamo, kako se živi ovamo, ali ne čitam samo jedine novine, nego... Pa ja svojim glavom, svojim logikom nekom različnom gde je bolje, šta je bolje, kako je bilo, kako su nam kako su nas učili lažnom istorijom itd. I sad zove se eto i se kaže, pita kao gde sam ja, mog sine. Da želu ga za kompjutera, kad sine sam uzio ja telefon, kaže šta radiš i sad ja, da se našali, ma nije račun. Evo, pratim neko na internetu šta rade ove starlete, šta radi Kristijan, šta radi, mislim, zafrakavanje. Rekao, kad budem neko tišao dole, da ne budem nego da budem, da ne budem malo. Ne, da ne budem, da ne ispadnem, da ne ispadnem glup u društvu. Pa mislim strašno. Jeste, baš je tako, evo gledam i novine, sram ih bilo šta se objavljuju, pazite, to je nešto, kakva veš nosi Nata, ne znam kakva Jana, pa to se im tepaju, pa im sve tepaju, pa kako ćerka sa 15-16 godina od pojedinih pevačica, šta već ona, ima momka, ona je ovo, ono, to je stvarno strašno. I znate što me još, što mi isto nervira, mi polemišemo šta se to dešava u Bristolu, kako Vučić to lepo radi, pojedini, da kritikuju šta ti ona. Pazi, meni to ošte, prvo, šta će on u Bristolu? Broj jedan, broj dva. Otkud njemu pravo, ili komu dozvoljava, ili kako sme, ili da mu je ispod nivo, kako može sa kriminalcem, sa narkobilerom, sa ubicom, sa što podvodi ljude, trgovac oružjem, kako, šta on s njih razgovara tamo? Pa jes, pa jes. Je to njegov nivo, znači predsjednik vlade neke države da razgovara sa kriminalcem. A ne sme da kaže neću. Razumete šta hoću da kaže? Jasno mi. Samo priča tamo s njim, šta? Tako da prođe droga kroz Srbiju, da ga niko ne pitne kako oružje da prođe, kako belo roblje da prođe, čekaj. Da.
to ste... razgovora koji se vodio tamo, ja ne vidim rezultat na Kosovu. Ne, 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 nema rezultata. Ovaj, sve crnje i gore. O narkoticima, kako da šercuju mlade žene, kako da šercuju oružje, to je moj neki zaključak. Oni su samo o tome pričali. Jeste, jeste. Dobro, Maksimoviću, hvala što ste se javili, pa evo, da ispratimo ovih 10-15 dana ovo sve što se dešava, pa onda ćemo sve iz početka. Najverovatnije. Da, važi, pozdravite sve tamo. Važi, sve najbolje. Sve najbolje, prijatno, prijatno, prijatno. A, evo, kažem, mnogi polako, evo, počinju to ferije, kako se naziva u Nemačkoj, ljudi polako dolaze ovde, pa kad dođu ovde, nema odmora, nešto se uvek radi, nešto uvek, lepo je to kad čovjek nešto, znate, nauči u svetu nešto što je dobro, što je kvalitetno, da kvalitetno uradi, živi, pa prenese ovde, onda je to stvarno pun pogodak. Međutim, ima i onih, nažalost, koji su 30-40 godina bili negde, gledali su kako se to profesionalno radi, ali nisu uspeli da deo toga prenesu ovde, jer da je tako, ne bi nam bile ovakve, kažem, ni trgovi, ni ulice, ni ne bismo bacali svuda i na svakom mestu, jer rekli smo zbog čega je nešto u gradu prljavo, zašto je, to smo sami uradili. Pa čak i ti ljudi koji čim pređu granicu, oni počinju da bacaju kroz prozor. Kao da im to nedostaje sve. Godinu dana im jednostavno, oni su bolesni što ne mogu da bace to, znate, na sred ulice. Pa čim pređe granicu, on odmah otvara i strese pikslu, dozvoli deci da bace kesu, da bacaju papiriće od bombona, žvaka, pa čak i žvake. A to smo pričali u jednoj emisiji, koliko je teško skinuti žvake sa pločnika. E sad mi imamo jedan tu olakšavajuću okolnost, što mi praktično nemamo tako fine pločnike, recimo ovde u Pananci, gde bi se tako lako lepile žvake. Tako da, ili da lepe po fasadama ili ne znam gde već. Osećaš da gledamo, danas smo bili malo u Beogradu i to gledamo, a ipak tamo se nešto kao radi, nešto se događa, veliki grad, prestonica, vjerovatno veće pare, veća obaveza, jer ako si glavni grad jedne zemlje, ti moraš malo drugačije da izgledaš, ali opet sa druge strane, nije Srbija samo Beograd. Srbija je i Niš, i Novi Sad, i na kraju i Smederska Palanka, i Jagodina, i ne znam ko, Ćuprija, Pančevo, znači, svi smo mi Srbija. I moramo, zato moramo da stvorimo te uslove da svaka sredina počne da razmišlja prvo o sebi. I onda, kažem, to je zabluda da sve pare idu za Beograd, kao pa nema šta za nas. Nije tačno. Ostaju silne pare po opštinama. E sad to pitanje gde te pare ide i ko kontroliše, još nešto. Pa nije dovoljno za jednu revizorsku kuću ili ne znam ko kad dođe ovde, inspekcija ta budžeta kad dođe u jednu sredinu, pa nije dovoljno da samo sve papirima bude pokriveno. Pa moraš i da vidiš da li to što piše u papirima odgovara stvarnosti ili ne. Halo? Dobar dan. Evo bih da vas pitam nešto, ako možete mi odgovoriti, zašto sam se javljam? A, samo kako da ne? E, šta bi bre, prijatelju, sa ovim pištoljima što imamo sijaset i nabili nam kamate i glavnice, hoće li se nešto piše, leće, znaš li nešto o tome da nam kažeš? Pa oni su sada doneli tu odluku da svi koji duguju poreze, znate, bilo po kom osnovu, da mogu da idu i da to reprogram, znači bilo koja cifra da je u pitanju, može to da se sada, da se ko ode sada da napravi reprogram, bit će oslobođen kamate, a morat će tu glavnicu da plati, ne znam, u 20-30 rata ili već koliko. Jer se to odnosi i za pištolje? I za pištolje, da, i za pištolje, za sve vrste poreza.
Na imovinu. Na imovinu i na, i na ovo, i na, jer ovo je vrsta poreza, plaćanje za pištolje, tu se najviše nakupilo ljudima, to su cifre da te glava zabolje, ljudi nisu hteli to godinama. Ja molim te, pa to je strašno stvar, pa imamo 80 kamate. Eto, ne, ne, bit ćete oslobođeni kamate ukoliko odete u vašu opštinu, u poresku, tamo i napravite sa njima dogovor. Da, u redu, hvala ti puno. Eto, to je tako, tako stoji o, kako su sad rekli. I to onda bolje da požurite sada do izbora, da ne čekate izbore. Ko zna šta će posle da bude? Hvala ti puno, prijatno. Prijatno, prijatno. Evo, Leskovac. Made in Leskovac. Ovo, mnogo, mnogo se ljudima to... A znate, zato što sad... opet, mi smo u našim emisijama to govorili, znači, kogod vam preko godine nešto kaže, nemojte, ne, bit ćete oslobođeni, nemojte da verujete to nikome ko hoće kao da vas oslobodi nekog plaćanja. Jeste ovo za pištolje je bilo, to moramo priznati, specifično. Prvo je, znate kako je izvršena legalizacija. Prvo su rekli da bismo imali uvid u to koliko ima komada oružja, ovo ono. Evo, legalizacija, svi koji se prijave svoje oružje, bez, nećemo pitati ni odakle je, ni šta je, ni, znači, samo je potrebno da se izvrši legalizacija i uvid. I ljudi su onda, svi koji su imali, neko je, nekome je ostalo od oca, nekome od dede, nekome ovo nije važno, neko je, podrazumevam da mu je legalno ostalo oružje u kući, ne znam po kom osnovu. I svi su to pristali, otišli, ja, nije prošlo koliko vremena i tada je Šešelj bio potpredsednik, potpredsednik je bio vlade, odmah je uvedena taksa na pištolje. Odmah. I to u to vreme je bilo, i onda su mnogi ljudi rekli, ma neću ja to da plaćam, mislim, ne dolazi u obzir. I to se, sad ti će da glasaju sad i za Šešelja i za ovo, znate, a on uve, a sad nisu, ne oslobađa mi odgovornost, i koji su posle njega to prihvatili i produžili. Opet, deo tog Šešelja je i sada u vlasti, znači i oni su produžili da naplaćaju tu taksu. Znate? I ljudima se to nakupilo malo po malo, malo po malo, pa ovi su sad pronašli, neko je rekao, ma to zastareva, ne, o. Međutim, ispalo da ne zastareva, znate. I sada kad su stigle milionske te, samo za kamatu, onda može zamislite, da. I evo, to sam vam objasnio, ukoliko ima još neko da se javi, ako ne, evo, za ponedeljak je sasvim dovoljno. Evo, da se sačuvamo i da za sutra i za preko sutra, ako nema nikoga, poštovani gledaoci, da vam se zahvalim, eto što ste i ovog jutra bili sa nama, što ste zvali, što ste nam preneli deo atmosfere iz vaše sredine. Zakazujem druženje za sutra u 9. Budite pozdravljeni, pozdravljaju vas Petar Dević i Dragoslav Travica. Prijatno, sutra će biti i lepše vreme, nadam se i bolje raspoloženje za druženje. Ćao, nema više.